Akcija. Dobrodošli u Kulturak podcast. Pre nego što počnemo, želim da vas obavestim da će svake srede premijerno od sada u 12 časova epizoda izlaziti na Patreonu, a 6 dana kasnije, odnosno svakog utorka u 12 časova, će se ona objavljivati na YouTube kanalu i na ostalim audio platformama. Ono što želim takođe da vas zamolim jeste da lajkujete ovaj klip i da me zapratite na mom YouTube kanalu. A ako želite da slušate samo audio format, u opisu klipa vam stoje sve audio platforme na kome se ovaj podcast objavljuje. Takođe, da pređemo na stvar. Moja sledeća gošća je bila spisateljica, pesnikinja, dramaturškinja Katarina Mitrović. Katarina je učestvovala u pisanju različitih serija nama poznatih kao što su Grupa i kao što su Mama i tata se igraju rata. Ona je takođe autorka romana u stihu Nemaju sve kuće dvorište. Ono što je za nju karakteristično jeste da je po mom mišljenju jedna specifična i jako zanimljiva osoba što ćete moći da vidite u ovom razgovoru. Tako da, ono što mogu jedino da vam poručim jeste da se opustite i da uživate u njemu. Vidimo se. Možemo početi? Može. Zdravo, kako si? Zdravo. Okej sam. Kako se osjećaš u ovom trenutku ovako kada bi trebalo da te pitam? Kada bi sad trebalo da... Kad bi trebalo da mi objasniš kako se osjećaš u ovom trenutku, šta bi mi rekla? To pitanje me posjeća na period kad sam išla kod psihoterapeuta. Dobro. To je bude prvo pitanje kad dođeš i sedneš kao... Zato ti postavljamo pitanje jer je bilo u tvojoj knjizi koju sam... Povezano je. Tako je. Inače, moj prvi susret sa tobom je bio u jednom mom jako teškom periodu. Mislim, sa tvojim delom, ne direktno tobom. Mi smo se zvanično upoznali malo pre. Znam te ovako, što se kaže, iz lokalne zajednice... po čuvenju, ali kada sam ja bio u jednom jako teškom periodu, odnosno kada sam imao jedan veliki gubitak, jedna prijateljica mi je preporučila tvoj roman u stihu, gde sam ga pročitao i tu sam se na neki način prepoznao, što u modelu ponašanja, kako i u osjećanjima koje sam ispoljavao. Pa mi u tom trenutku to delo dosta značilo, jer se ti na neki način prepoznaješ, što ti je sasvim dovoljno kada čitaš određenu knjigu. A onda u drugom, ova knjiga mi je takođe značila i u skorašnjem vremenskom periodu, jer sam imao neki, reći ćemo, ljubavni, istina, ovaj pop filter je. To je bila neka ljubav, opasan način, to tako sve pada sad. Da, ovo je značilo istina. Nema veze, idemo dalje, samo nastavljamo, šuma zgon. Dobro, nadam se da sam ga sad dobro namestio. U suštini, pa sam imao jednu pauzu od čitanja, jedno, dva, tri meseca, što mi se desilo jednom u životu pre toga. I spremajući se za ovu emisiju sam uzeo ponovo da pročitam tvoju knjigu. I ona me na neki način podsjetila zašto volim čitanje. I vratila me na isto. Kakvi su generalno bili komentari vezano za nju što se tiče... spoljnog sveta i ljudi koji su čitali tu knjigu. Sa kakvim si se komentarima susrela? Baš različite. Sad pokušavam da se vratim u taj period, jer je sad prošla već skoro 3 godine. 3 godine, da. I ja sad sam već nekako otišla od te knjige. Sad završavam novi roman, koji sad nije u stihu, tako da sam potpuno u nekoj drugoj priči. Jedino kako sam sad trenutno povezana s ovom knjigom je što upravo završavam scenarijo za film koje bi trebalo da se radi. Tako da je negdje dalje tu, ali je mnogo promenjeno, tako da osjećaj drugačiji. A tad su komentari bili baš različiti. I pre nego što sam izdala, kada sam pričala sa izdavačem, pa je on razmišljao kao da li uopšte to dobijemo kao roman u stihu ili da ja to prebacim u prozu, da li ljudi žele da čitaju roman u stihu. U tom smislu je bilo najviše komentara po pitanju žanra.
A posle kada sam objavila i onda kada sam sretala neke ljude iz grada koje nisam upoznavala pa ih upoznam ili sam ih znala iz viđenja, onda mi je bilo zanimljivo što su stalno učitavali taj lik u mene i povezivali me. Naprimjer, ako naručim piće koje pije junakinje moje knjige, tako. Oni kao, a da, kao, znamo to piješ. A ja sam, na primjer, naručila to piće to veče, ne iz tog razloga. Ali ja sam imao, čitajući tu knjigu, neku podsvesnu potrebu da te pitam koliko si ti tu u toj knjizi. Mislim, tu potrebu sam naravno odmah gledao da sputam, jer znam i sam po sebi da je iluzorna i glupa. Da, no, ali to radimo. Ali to ljudi generalno imaju potrebu da naravno pitaju. Ja, da, mislim, ja to radim kada nešto gledam ili čitam, pitam se koliko ima tu nečeg ličnog i intimnog. Ima svakako. Na neki način to jeste neka moja priča iz određenog perioda života, ali pošto to nije moj dnevnik, to je mnogo promenjeno i otišlo je dalje od mene. I ta junakinja, mislim, ne mogu... Čak iako tu postoji razni neki možda događaj ili neka osjećanja koje sam imala u određenom periodu ili neki ljudi koje sam sretala, to je ipak priča moje junakinje, a ne moja priča, jer ti kada kreneš bilo šta da radiš i da oblikuješ, to mora dosta da se mijenja, da bi se sve uklopilo i onda to ode dalje od tebe. Tako da ima u svemu što pišem dosta nekog mog iskustva, iskustva ljudi koje poznajem, razne stvari koje vidim ili sam doživjela. Meni je prija tako da pišem, ali dosta ja to i menjam. Pa u suštini ljudi ne mogu da pobegnu iz toga da te pitaju da li je to autobiografski, odnosno da li je to tvoje lično iskustvo. Meni je okej to pitanje. Da, ali u suštini odgovor na to pitanje također i ne postoji. Mislim, da. Koliko jesi ti tu, toliko i nisi ti tu. Pa da, zato što to, mislim, to je stvaranje, to je taj... Ono, između nečeg što si doživeo i onda ti pretvoriš u nešto drugo i sad sve to između što ne znaš ni da li se stvarno desilo ili se nije desilo. Mene tako nekad, kada sam izdala, neki baš bliski ljudi, tipa članovi porodice ili bliski prijatelji ili neki ljudi s kojima sam bila, su mi postavili pitanja, na primjer, za neke stvari koje mi se uopšte nisu desile, koje su potpuno izmišljene i koje su u službi knjige, lika, da, i lika. Pitali su mi kao, jao, kao, jesi ti kao stvarno? I onda, neko i onda pitanje, tri tačke. Kažem, ne, otkud to sad pitanje, kao, jel se poznajemo, kao, znamo se 20 godina. Ali ljude nekako, kad krenu nešto da čita ili da gleda, mislim da ih to zavede. Mislim, i mene zavede. Ja... Pa, ljudi isključuju taj moment mašte u pisanju, da ti ne moraš da doživiš na ličan način nešto čemu pišeš, nego možeš to isto i da izmaštaš. Pa da, a i nekada mi je bitno, nekada, na primjer, imam neku emociju koju želim da dam mom liku ili neko osjećanje u određenom trenutku, ali dam mu to kroz neki drugi događaj, a ne na način na koji sam ja doživjela tu emociju, nego kroz neki drugačiji odnos ili drugačiji događaj, istu emociju. Da, to tako, na primjer, koristim. Nekada ne možeš ni tu emociju koju proživljavaš da modeluješ ni to kroz to ponašanje koje ti iskazuješ, odnosno imaš u tom trenutku, nego moraš da staviš u apsolutno drugačiji kontekst. Da. Da bi to moglo da ima smisla. Tako je, da funkcioniše i da može prosto da pređe rampu, da znači nešto i drugim ljudima, a ne samo meni, jer to je poenta. Pa poenta književnosti nije da, mislim, jeste i taj moment sopstvenog pražnjenja. Tako, ali nikog nije briga. Ali nikog nije briga za to. Ljudi žele da pročitaju dobro delo, u suštini. A ako ti nemaš ono što je univerzalno, delo gubi na kvalitetu. Tako je. Takođe, ovo pitanje kakvi su bile reakcije jeste bilo nezgodno zato što se ti u određenom periodu kada već knjiga izađe, ti si već prošla kroz celokupan taj proces i onda si došla u period kad je ta knjiga izašla, dok se ona odštampala, dok ono, ti si apsolutno prevazišla i otišla u totalno nekom drugom... Da, baviš se potpuno nekim projektom, da. Desetim stvarima koje možda čak nemaju ni veze sa tim. Mm. Ali ti moraš da se vratiš na to na neki način i da se baviš time. Kakav ti imaš utisak što se toga tiče? Pa čudno je nekako. Imala sam nedavno neko čitanje u KC gradu i sad ja sam u suštini pre nekoliko meseci donela odluku da neću neko vreme da idem na čitanja kada me pozovu, zato što mi novi roman još nije gotov, a više mi je dosadilo da
čitam. I onda sam počela da odbijam, ali on me zvao neki blizak prijatelj, nisam htjela da odbijem i otišla sam. I onda kada sam sela i onda tu devojka koja je to vodila, počela mi postavljati neka pitanja kao u vezi sa romanom, kao nešto čemu se radi, neke dominantne teme, nešto. Ja sam shvatila da meni mnogo teško da odgovorim na to pitanje, sam ja toliko otišla od toga da sam više zaboravila. Da, da. Sam htjela da kažem i šta se tu desilo. Tako da, ono, čudno je, čudno je. Moraš da se... Ali na neki način je to okej, zato što nemam uopšte više, nekad ovako uzem knjigu, pogledam neki stih, uopšte ne sjećam se da sam ja to napisala, imam utisak kao da je to nečija tuđa knjiga. To mi, na primjer, dosta pomaže sad za scenariju koji radim, da nemam neki sad odnos prema tome, da sad neću ništa da promenim, da neću ništa da izbacim, ne, baš naprotiv. Ponašam se kao da je nečija tuđa knjiga. Kao da štrihuješ tuđi tekst. Da, onako baš. Čak rediteljka s kojom radim mnogo više čuva moj tekst od mene. Znači, ona uvijek kao stani, ajde nećemo to da bacimo, ajde da razmislimo. Ja kao, ne, nije dobro, moramo opet. Ali to je ono što ti, ako daš piscu za jedno, dve, tri godine ponovo prostor da radi na tom delu, on će biti u stanju da ga promeni u potpunost. Da ga uništi, da ga se odrekne. Tako je, jer to je kod pisanja jedna jako važna stvar, znati kada treba stati. Da. Jer ti si u stanju da to vrtiš i menjaš i štrihuješ i oblikuješ i ti nikad nemaš gotovo delo. Ali samo treba u jednom trenutku da kažeš, ok, ja mislim da je ovde dosta. Da ovo delo, da ovo post prestaje da gubi smisao. Da, mora da se pusti u nekom trenutku, a teško je napraviti meru između toga kao ne mogu više ovim da se bavim, samo želim da ga ostavim u trenutku kada nije gotovo i da kažeš sebi, ok, sada dosta. Znači, jer malo te uhvati i nesigurnost, malo misliš da nije dovoljno dobro, malo te uhvati i strepnje što sad to treba da izađe, jer dok god ti to pišeš kao za sebe, ti si u nekoj zoni sigurnosti, naročito ako nisi nikom još uvijek dao da pročita. Naprimjer, da. Sad pišem taj roman, pišem ga već neke dvije godine, i ja volim da dok nešto radim, da nikome nemam da pročita, tek kad završim prvu ruku, onda dajem, uredniku dajem drugim ljudima da čitaju. I to me nekako smiruje, zato što znam da u svakom trenutku jednostavno mogu da bacim sve to i ništa se neće desiti. Nekako nisam se nikome obavezala, nije to niko pročitao, nije se ništa desilo. Ti kada to pošalješ u štampanje, to je gotovo. Tako je. Ti jednostavno ti si moraš... na vetrometini ljudi oko tebe. Pa daj, moraš da... trpiš različite komentare i to da će drugi ljudi da čitaju, da će možda postavljati pitanja. Jednostavno, to je tako. Kako se boriš sa različitim tipovima komentara, pitanja i... Potrudim se da ih ne doživljam nešto posebno lično i da me ne pogađaju. Mislim da me malo očesnulo to što sam ja završila dramaturgiju i tamo svake nedelje donosiš nešto što si napisao i onda te cela klasa i profesor ti daju komentare, govore ti šta je dobro, šta nije dobro. I mislim da sam tu negde naučila da me to ne pogađa lično, jer na početku mi je bilo mnogo teško. Kad sam tek krenula da studiram, ono, svaki put posle predavanja, ako mi neko nešto loše rekao, ja mislim, gotovo je, ne treba ni da se bavim pisanjem. Znači, baš onako sam išla. Nisi pisac ako nisi sobstveno pisanje i bavljanje time preispitao jedno 200 puta. Apsolutno, mislim, imam to i danas, ali ne tako. Tad je to baš bilo onako mladalački, onako fatalistički. Kao, ne treba ni da se bavim pisanjem, ja uopšte ni ne znam da pišem, moram da rađem neki drugi posao, napustit ću fakultet, mada to ja sam jednom radila. Pričat ćemo o tome, da. Tako da... Ali onda vremenom očusneš i jednostavno shvatiš, naučiš da iz komentara uzmeš ono najbolje, da shvatiš gde si zaista nešto mogao da uradiš bolje ili drugačije i jednostavno to primeniš sljedeći put. Tako da komentare jedino tako uzimam. Dobre komentare se trudim da isto uzim malo s nekom distancom, znači naravno da prihvatim, da vidim šta je ljudima to što mi se sviđa, ali su često ti negativni komentari mnogo bolji, nekad i nemaju svrhu, a nekada ti zaista ukažu da moraš da obratiš ipak pažnju na nešto i onda sljedeći put kad nešto napišeš da to bude bolje. Pa ja, moje mišljenje je neko da za početak treba da napraviš razliku između zlonamernog i dobronamernog komentara. Da, mislim, nekad ljudi samo lupetaju gluposti na internetu. Čisto da bi te možda povredili ili da bi zadovoljili sopstveni ego. Ili ni ne razmišljajući samo tako kažu nešto. Da, a ako imaš već grupu ljudi koja će da ti daje neke dobronamerne savete, onda treba imati drugu ruku filtera koja će da bude da li taj
savet ide zajedno naravno, sa tim delom. Naravno, trudim se svakako da ga lično ne primam, tako ali da ga iskoristim na najbolji tako način. Je. Jer u nekim situacijama neki ljudi će ti reći za neke stvari u kojima ti nisi razmišljao, daće ti neku drugačiju perspektivu od tvoje, jer će ti dati iskustvo čitaoca. Ja imam neku prijateljicu koju kad napišem pesmu, ja njoj pošaljem, ona pročita i ona mi kaže svoje mišljenje iskreno, bez uvijanja. I u 90% slučajeva kada mi kaže ovo mi pije vodu ili ne pije vodu, ili promeni ili izbaci, ja razmislim o tome, to i uradim. Ali u njen sud verujem. Yes. A sad u 90% sudova manje više sve je ta stvar. Mislim, na kraju ipak treba sebe da slušaš i neki svoj instinkt. Ako imaš neku ideju kako nešto želiš da uradiš, ljudi uvek pričaju iz sebe i svog iskustva i ne mogu da znaju šta ti hoćeš. Naravno, kada je delo u nastajanju, daju ti neke komentare koji su možda dobri, ali nisu primenjivi na tebe. Tako je. Nego na nešto što bi oni možda tako je, da uradili. Jer proces zavisi od trenutka, ne samo od osobe do osobe, nego i sobstveni proces zavisi od tvojeg emotivnog stanja u tom trenutku. Tako da... Da bi neko bio pisac, u suštini on pre svega dobar pisac, on pre svega mora da bude dobar čitaoc. Mislim, ne znam da li se slažeš sa tim. Pa, mislim da je svakako čitanje mnogo bitno i da treba da se čita što više i puno različitih stvari. E sad, da li neko može dobro da piše ako puno ne čita? Možda i može. Pošto, mislim, ima puno ljudi koji puno čitaju i znaju da čitaju i da analiziraju dela, ali prosto ali ne znaju da pišu. Da. Tako da možda to i nema neke veze, ali sigurno da se stil razvija i poboljšava čitanjem. U to sam apsolutno sigurna. Da. Mislim, zavisi od vrste pisca. Ako imaš pisca koji ne bazira sopstveno delo na stil, odnosno na neku emociju koja iza toga stoji, koji je poprilično naturalistički nastrojen, onda možda i ne mora mnogo da čita i da radi na taj način. Ali čudno mi je da neko voli da piše, a da ne voli da čita. To mi nekako ne idu jednostavno. Da, mislim da je to. Da li je tvoja ljubav prema književnosti, ajde, mislim, ti se baviš i pisanjem scenarija, završila si dramaturgiju na Fakultetu dramskih umetnosti, da li ljubav prema pisanju ili čitanju datira od malih nogu ili ti se to u jednom trenutku samo javilo? Kako je to kod tebe počelo otprilike? Pa ja kada sam odlučila da ću da upišem FDU, to je bio baš trenutak u životu kada sam počela se preispitujem šta želim uopšte da radim u životu. I jednu godinu dana sam provela sa tim pitanjem i uopšte nisam imala odgovor. Zaista nisam znala šta želim da radim. Jedna sam počela da razmišljam kao, ajde da vidim koje su to stvari koje radim ceo život, a koje volim da radim. I onda sam ja svaki dan pisala, ali to je bilo toliko banalno. To je bilo na nivou, sve čega se setim da volim da radim, ja to napišem na papir. To je bilo bukvalno na nivou, ok, volim da vozim rolere. Mislim, bila sam svjesna da ne mogu da napravim od toga nikakvu karijeru, niti da želim. Ali jednostavno, ajde, samo sam htjela da vidim šta je to. I tako sam shvatila da je jedino što radim ceo život to je da pišem. Kada sam, na primjer, bila mala, pisala sam dnevnik. To je od kad sam baš bila mala, sam pisala dnevnik, tipa imala sam 7-8 godina i uvek sam imala neku svoju svesku, dnevnik u kojoj ja pišem kao šta mi se desilo tog dana. To se posle nastavilo i onda sam u tom dnevniku, ti dnevnički zapisi u nekom trenutku počeli da liče kao na neke kratke pričice. I onda sam u srednjoj, u stvari, počela da pišem pesme i tako je negde krenulo, ali suštinski ceo život sam nešto pisala, samo što to nije bilo tako oblikovano, tipa kad sam bila u osnovnoj školi nisam pisala pesme, nisam pisala priče, pisala sam dnevnik. Tek te pesme su krenule u srednjoj školi i nekako i prve te pesme su bile onako loše, sad iz mog ugla. Pa dobro, ja ne znam neko koji je napisao dobre prve pesme. Pa da, ono, kad kreneš to, i onda se to posle stvarno poboljšava, kako prolazi vreme, to stvarno bude sve bolje i bolje. Ti nekako počinješ, dobiješ neku svest o tome šta ti pišeš, postaješ artikulisaniji, nekako, mnogo to ide, onako kako prolaze godine, bude sve bolje i bolje. Eto, odgovorila na pitanje. Jesi, pa to je ono, spomenula si to, prvo što sam napisao je loše. Ja se sećam svoje prve
pod znacima navoda, zbirke pesama koje sam napisao, koja je bila napisana predno 2-3 godine. Mm-hmm. Ja sam za to bio spreman u tom trenutku ruku da dam, ovo je genijalno, to je... I onda djelo sam, koje će me proslaviti. Tako, ne baš proslaviti, ali ovo je jedna genijalna stvar koju svi moraju da vide. Imao sam sreće, što ni jedan izdavač to nije hteo da prihvati, jer se to poslao svima, svi su me naravno odbili. I imao sam tu sreću što na kraju to niko nije video u suštini od nekog mog bliskog kruga ljudi, jer su pesme bile zaista loše, na granici sa patetičnim, kao i svaka, svaki početak poezije. Imitiraš druge pisce, tražiš neki, mislim, ali što je najgore, ne imitiraš neke druge pisce u ovom sad vremenskom periodu u kojem živimo, nego recimo imitiraš neke Baudelaireove stilove koji je bio u tom vremenskom periodu dobar i to je za taj period okej, ali za ovaj period to nije tvoja reč. Da. Ne razmišljaš ti baš tako. Ja sam se na Bukovskog dosta oslanjala i to je često, nekako se Bukovski, nekako kažem, lako kopira. Pa, sam pisac, ali nekako... Ali ljudi zaboravljaju da je on prvi u tome što je počeo da radi i da je vremenski kontekst totalno drugačiji kada je on pisao te pesme, koliko one bile god brutalne, to je za to vreme bilo inovativno. Da, i romani sve, ali njemu na grobu piše Don't Try, tako da... Tako je. Mislim da je lep da savjet tako svima. Tako je, ne pokušavaj samo i to je to. Mislim, okej, uzeti određene stvari je dobro, ali ih prilagoditi sebi. Ma da, i dosta se uči kada čitaš druge pisce, analiziraš, mislim da je to isto jako bitno raditi, je prosto učiš kako oni, kako uvode lika, kako razvijaju priču, kako završavaju, mislim, to je sve jako bitno, mislim da dosta može da se nauči tako analizirajući druge ljude. Tako je, na moj nekako stilu poezije uticao jedan romanopisac, to je Bekim Sejranović, ne znam da li si ga... Da. Jer ja, samo stilski, mislim, stilski je Bekim bio neprikosnoven i stvarno nisam se ni trudio da ga iskopiram, ali na taj pogled na sebe, kao ta iskrenost prema sebi koja je bila, on je sam, njemu niko drugi nije trebao da bude, on je sam prema sebi bio najgori, što bi rekli. Da. I taj pogled je meni bio fantastičan i mnogo mi je značilo u toj nekoj introspekciji da mogu to da prenesem na delo. Da li ti imaš nekog tako... neku osobu koja te, mislim osobu nekog pisca koja ti je oblikovala stil i način razmišljanja u pisanju, osim Bukovskog? Da, ima ih sigurno, ima ih puno. Imam puno knjiga koje su mi na različite načine značile određeni period ima života. Možda su mi najznačajniji ti koje sam čitala kao mlađa, to ti se nekako, ja mislim, ureže i izvrši baš jak uticaj. Mislim da i sada i dalje knjige vrše uticaj na mene, ali ne tako kao kad sam bila u srednjoj školi, a možda čak najviše u ranim 20-im, kada sam osvestila da želim da pišem i kada sam onda nekako sa tom svešću čitala knjige. Sećam se, tad mi je, na primjer, mnogo značila knjiga Poslednje skretanje za Brooklyn. Dobro. U tome sam dosta prepoznala neke stvari koje su mi bile zanimljive i koje sam žela da dosegnem u nekom trenutku svog pisanja. Nešto po pitanju nekih različitih likova i neke atmosfere grada. Naprimer, knjiga koja mi još značila, Freni Zuj, to mi je značilo, prvo sam načitala Laocu žitu, onda sam znala Freni Zuj, to mi još više značilo. Naravno, Silvija Plac, Stakleno zvono, ali možda čak još više njen Dnevnik, to mi je mnogo značilo. Naprimer, krivo mi što ta knjiga, mislim da nije prevedena. Njeni kao dnevnički zapisi. Koje su mi još knjige? Stvarno ima puno. Dosta sam, na primjer, mi je bilo zanimljivo da čitam knjige po kojima su pravljeni filmovi ili serije, jer tu nekako spajam... Uzmeš onda, verovatno, Harry Potter ili tako. Dobro, da. Mislim, Harry Pottera sam čitala kad sam bila mala. Mislim, u osnovnoj školi još. U osnovnoj školi, da. Mislim, da sam bila treći razred kad je zašao prvi deo, ako se ne varam. I čitala sam sve delove baš kroz cijelu školu i možda mi to i otvorilo. Jedna od knjiga koja mi je otvorila čitanje, to je bio Harry Potter, mi smo to sve čitali. Ali, na primer, Prednost jednog marginalca. Dobro. To je sa čima sam čitala, to isto ima kao film i knjiga. Onda, na primer, Leftoversi. Eto, to je nedavno, da kažem, snimljena serija. Oštri predmeti. To mi je zanimljivo da čitam poslednjih godina
između ostalog. Tražiš razliku ili... Pa, gledam kako su, pošto sam ja, posljedna serija koju sam radila, koja još uvijek nije emitovana, je bila serija koju sam radila po knjizi. Znači, knjizi. I onda mi je uvijek zanimljivo da vidim kako su to uradili, kako su transponovali knjigu u film ili u seriju. Mislim da mi to nekako dosta pomaže za posao. Je li to ova serija po knjizi Deca zla, je li tako? Jeste, Milorada Majića, to je to. Kako izgleda to rad na tom scenariju? Pa, zanimljivo. Nisam pre toga radila nikada da po nečiji sad tuđoj knjizi pišem seriju, mislim da nisam. Tako da mi je bilo zanimljivo, mislim, mnogo tu moralo da se mijenja, zato što sad kad treba da taj nekako književni jezik transponuješ u filmski, moralo je puno toga da se promeni, da se na drugačiji neki način razviju likovi situacije, da to bude filmično, da bude lepo za gledanje. Tako da, bilo mi zanimljivo. Krivo mi što ta serija još uvijek nije emitovana, ja se nadam da će da se... Da, ona je nešto davno, koliko sam ja... Snimljena, jeste. Da. Već je prošlo neko vreme. Dobro. I ti si sad kao neko ko voli čitanje i voli pisanje pre svega, rešila kao i 90% ljudi koji su u tome da upišeš književnost. Da. Jel si to pisala s mišlju da ćeš se baviti pisanjem ili ne. Si imala totalno neku drugu ideju tog studiranja? Ne, nisam. Nisam u tom trenutku uopšte ni znala da li želim da se bavim pisanjem. Mislim, nije mi to uopšte bilo u svesti kao nešto što ja mogu da radim. A zapravo, kad sam završila srednju, nisam uopšte mislila o svojoj budućnosti, nije me pretarano to zanimalo. Nisam ja ni htjela da upišem fakultet, ako ću da budem najiskrenija, zato što nisam znala što želim ni da studiram, niti čime želim da se bavim, da li uopšte želim da studiram. Tek sam završila srednju školu, pucali su me hormoni, sam želela da izlazim i da se družim i uopšte mi nije bio baš sam bila nezrela u tom trenutku i neozbiljna. I ja prvo nisam što htjela da upišem fakultet, međutim onda su roditelji kao kako, pa moraš fakultet, kao pa dobro, ako nisi fakultet onda moraš da radiš, jer mislim što jeste realno. Da. Ali sam ja onda shvatila da se meni ni ne radi. I onda rekao k sebi, bolje da upišem književnost, jer to ne moram puno da se spremam, ono, to mi je nekako bilo najbliže, što kao volim da čitam, to mi je blisko, uradit ću nekako ja taj prijemni upašću na fakultet, samo da ga upišem bilo kako, pa ću onda da vidim šta ću. I eto, bukvalno, to je bio moj razlog što sam upisala književnost i sjećam se na prvom predavanju na Filološkom fakultetu, je neki profesor, ne sjećam mu se imena, ali sjećam se da je rekao, kao koliko vas je došlo ovdje zato što želite postanete pisci, ono, bukvalno cela, ono. Cela klasa, misli, koji klasa, ono, svi su digli. Desetoro ljudi tamo bi bilo, svi su digli ruke i on sam rekao, ovo nije mjesto ovo za nije to. Ovo nije fakultet za vas. Da vam kažem, kao, nema ništa od toga. I onda sam ja 4 godine provela na tom fakultetu, tako izgubljena, potpuno odvaljena od života, bavajući se drugim stvarima, ne toliko fakultetom, sve dok nisam stigla do 4. godine. I onda smo imali kao praktični ispit, metodika, tako se nekako zove taj predmet, gdje ti treba da odeš u školu i da držiš čas i oni te ocene i to je nekako to. I onda kada sam imala taj ispit, nisam baš bila dobra na tom fakultetu, znači onako sam se provlačila svake godine samo da upišem sljedeću, eto, da mi niko ne dosađuje. I onda kada je došlo tog držanja časa, dobro sam ja to uradila, snašla sam se u tome. Mislim da je to bila najbolja stvar koju sam radila na tom fakultetu. Bukvalno posle 4 godine lošeg studiranja. Da. Taj ispit je bio ok. I moji roditelji su bili baš srećni jer su pomislili dobro je, kao bit će nešto od nje. Kao, možda... Biće profesorka srpska. A da, kao, možda je to, kao, ti ispiti teorija nije što dobro, ali kao evo u praksi sam se snašla i mislim da mi je to bila prva desetka koju sam dobila za 4 godine. I međutim, ja kad sam završila taj to, ja sam došla kući, sjećam se i kao dala indeks i kao evo dobila sam 10 na praksi i onda sam rekla, ja ću da napustim fakultet, mene uopšte ne zanima. I onda sam napustila taj fakultet i tek tada sam shvatila da želim da se bavim pisanjem. I to je bukvalno bilo, to je bilo 2014. godina, mjesec dana pre prijemnog, počela poplava, ja napustila fakultet, odlučila da budem pisat, sjećam se ono poplava, haos se dešava i ja kao mojima, kao to je to,
napuštam faks, hoću da budem pisac, oni baš su bili, nisu baš bili srećni. Nisu baš roditelji presrećni kada čuju da dete želi da im bude pisac. U Srbiji. U Srbiji. Da budeš umetnica u Srbiji. Tako je. Pogotovo kad pogledaju neke veće države gde su pisci imali egzistencijalne krize, u smislu financijske krize, gde su poumirali u bedama najgorim. I onda kao, pa dej ti sine tim putem. Bukvalno, baš nisu. Još ako čuju da pišeš poeziju, pa aj kao pišeš roman, pa nekako to možeš i da prodaš, ali poeziju, pa gde ćeš poeziju, to ne možeš se naplatiš u životu. Pa da, bukvalno tako. Ne znam da, kad sam ja beše, ja sam posle toga, mislim, izdala te knjige poezije, ali sam tad pisala poeziju, sjećam se, Ćale, samo ako uđe u sobu i kaže, šta radiš to? Ja kažem, pišem pesmu. Kaže, ajde bre, više pusti to. Uzmi neki budak, sine. Pa da, kaže, piši ti pesmu u svoje slobodno vreme, ali kao završi fakultet, nađi posao, ti posle vikendom kako želiš, ti sedi, piši pesmu, kako ti brani. Tako je, možeš ti da radiš i ovde, a i da pišeš pesme sa strane. Da. A iz tvojeg iskustva, da li je to ikako moguće? Da li je moguće raditi jedan posao, a pisanjem se baviti s druge strane, ili je u tvom slučaju tebi neophodan 100% fokus na to? Pa teško je ne raditi više stvari sad trenutno u Srbiji, makar iz moje perspektive. Teško je uopšte da bi financijski mogao da izguraš i da pišeš ono što želiš, teško je. Tako da nekad i moraš da se snalaziš i da radiš neke poslove. Mislim, bilo je trenutak kad sam ono, u kafiću radila i radiš neke druge stvari. Ali meni je tad u tim trenucima bilo jako teško da pišem, jer radiš negde ili radiš, na primjer, hoću da pišem roman, a moram da radim na nekoj seriji i pritom me, na primjer, ta serija uopšte ne zanima, radim je zato što mi je to posao. Ljudi izuzimaju taj deo kada ti završiš dramaturgiju, nećeš ti sad odmah da uzmeš i da pišeš drame i scenarija koje samo tebe zanimaju. A evo, tek sada sam došla u taj period, a počela sam da radim pre nekih 5 godina. Kada sam bila na 4. godini FDU-a, sam, da kažem, ušla u posao, krenula sam da radim. Tad sam počela prvu seriju, onda sam samo nastavila da radim narednih 5 godina. I trebalo mi je 5 godina da radim baš različite projekte, neki od njih koji mi nisu zanimali, neki ono, kojih mi je bilo sramota u tom trenutku, onda me sad nije sad sramota. Prosto, pa da, moraš da radiš ono, svašta. Pa to je ono moment kada, pošto sam ja u jedno vreme, jednom periodu glumio u nekom pozorištu i sad gledam glumce koji pristaju na neke uloge u određenim serijama gde ja zauzimam ono stav beskompromisan, ja ovde neću da glumim, neću da se prodam, a onda dođeš i odeš i doručkuješ kiflu u pekari. A jeste tako? Razumeš, i kao, okej, okay, ali ti ljudi koji rade te projekte rade zato što, ne zato što oni to vole, nego zato što im... Mislim, neki ljudi i vole lovu, pa mislim, okay, nastave to da rade i kad već mogu. I kad mogu. Već mogu, imaju izbora. Pa da, a neki ljudi to prosto rade prinudno. Jednostavno, u nekom trenutku, znaš, kad ti moraš da platiš sebi stan, kiriju, hranu, sve, imaš 20 nešto godina, ne možeš mnogo da biraš, makar ja nisam mnogo birala. Radila sam bukvalno sve što god mi neko ponudi, ja pristanem i radim. I to je tako trebalo neko vreme, ali evo sada sam uspela da stignem do nekog trenutka u životu, da radim neke svoje autorske projekte u kojima uživam, koje bih radila, vidim, imam sve pare ovoga sveta, ali trebalo je neko vreme, a ni to nije lako, jer i kada odlučiš da to radiš, isto moraš mnogo da istrpiš i možda ne živiš ili možda ne putuješ kako bi volao ili možda nekad ti dođe frka na kraju meseca ili ne znaš kako ćeš da platiš kiriju, ali to je negde cena toga da ti izguraš neki svoj projekat koji želiš da radiš. Ja sam odlučila da jednostavno da to radim. Ali satisfakcija iz celokupne te priče, ako se sve to iznese i dođe do neke naknade, ne finansijske striktno, koliko neke emotivne i neke i onoga što si ti dao u sve to, to je nekako nezamenljivo u celoj toj priči. Jest, apsolutno, ali shvatila sam u nekom trenutku da želim da radim projekte koje bih radila i da jednostavno ne moram ništa da radim do kraja života. Da sam dobila 7 na lotovu, e tako je projekte. I sad trenutno imam mogućnost, što ne znači da nekad u budućnosti neću praviti kompromise i raditi nešto što možda i ne bi, ali ću se prosto truditi da svakom projektu ipak nađem nešto svoje,
i da ga uradim. Mislim, ne mogu da zamislim, na primjer, ljudi koji imaju decu i koji jednostavno ne mogu da žive kao što, na primjer, ja trenutno živim, dakle, da se seljakam po stanovima, da živim tako malo nomadski, da se snalazim, da nekad i radim razne neke druge poslove, ne bih to mogla da imam, na primjer, troje dece. Tako je. Tako da, apsolutno razumem ljude. Pa, to ti ono, životne okolnosti te nekako teraju da ti praviš takve izbore da moraš da platiš račune i sve to, da kupiš detetu patike, a onda ako imaš vremena za ljubav, odnosno za da pišeš ono što voliš, ti piši. Pa, nažalost, ali ona žrtva neka ipak mora, mislim, da se da. Pa, pogotovo zato što ti kao pisac u Srbiji nemaš taj moment da ti dođeš i kažeš, e, najavljujem pisanje knjige i da dođe neka izdavačka kuća i krene da te finansira unapred. Da. Kao što imaš recimo u Americi ili u bilo kojoj većoj zemlji da dođe pisac, najavi projekat, izdavačka kuća krene da plaća i to pisanje, tako da on dobija pare faktički sve vreme u toku pisanja tog dela, ali... Ima, to sam video da je bilo i u Hrvatskoj, da su recimo 10-15 pisaca na osnovu svojih projekata dobijali stipendije. Rezidencije, to sam dobijala. Da. Ali ovo što kažeš, bukvalno sam pre nekoliko dana mislila o tome, pročitala sam knjigu Sally Rooney, Razgovori s prijateljima, i onda na kraju knjige. dobro. Na kraju knjige Zahvalnica. I sad ona zahvaljuje tamo mami, tati, porodici, prijateljima. I onda kao ide redom kao hvala njima koji su mi kao dali kao finansijsku podršku dok sam pisala. Hvala ovom koji mi je dao kao prostor za pisanje. I onda se zahvaljuje svima. Da ja pomislim kao, Bože, koliko bi mi sad značilo, na primjer, dok pišem roman, da imam neku mecenu da me malo podrži dok ne uspijem da ga završim. A da sad sam već pri kraju, tako da... Ja sam čuo... Sad mi i ne treba. To je ono da je došao Kolja, dobio ponudu da napiše neki scenarijo i on je ponudio neke nemoguće uslove, tipa pisanje u nekom skupom hotelu, neke pare. Ovo sad ne znam da li istina, ovo sam čuo. Okay. Gde su oni njemu na kraju rekli, ok, i kao platili mu sve to i znam on je ja kao... Ja to pričam. Da. I on je kao... Mora tu, taj scenarij da napiše. Jeste. I to je super kada stekneš neki kredibilitet, naprimjer kao on, i da možeš da, mislim, to svi radimo da stignemo dotle, da možeš da postaviš neke svoje uslove, da kažeš, ok, hoću to da radim, ali to je cifra, potrebna mi je prostor i ti, mislim, jer... Ok, mislim i umetnici moraju i da rade ovako neke običaje, pa svakodnevne stvari. Tako je, ja moram da pojedem krišku hleba i da je klub kupim i da, mislim, odem sa društvom na piće. Jeste. A ljudi sve misle da mi to nekako radimo samo iz ljubavi. Daj ti meni emotivnu satisfakciju i ja sam najsrećniji čovjek na svijetu. Upoznala nedavno nekog momka u gradu posle nekog čitanja, on kaže kao nema kao umetnost, kao umetnik kada počne da radi, kada mu to postane posao, to kao ne, mislim, Nije mi se dopao takav stav, nisam ga razumela nekako. Ne znam šta je s time hteo da kaže. Mislim. Nije mi to bilo okej. Okay. Kao dok god to radiš samo iz srca i ne dobiješ novac za to, to je okej. Okay. Ali ja ne vidim ništa loše. Ne vidim ništa loše tome, naplatiti sobstveni rad. Pa jednostavno tako svet funkcioniše, da ti je potrebno novac da bi preživeo. Da. I to je to. Ti radiš ono što znaš, ako znaš da pišeš, ti pišeš, ako znaš da praviš stolove, ti praviš stolove. Ali ovo što si rekao jeste zanimljivo i značajno, na primjer, te rezidencije. Imala sam priliku da idem na neke rezidencije. Bila sam mjesec dana u Holandiji, to je bilo tipa 2021. Kao što je Srđan Valjarević bio u komu. Tako je, tako da, je. Tako, ali sad je on već napisao takav roman, tako da to sam preskočila do da, to. Da. I bila sam, na primjer, mjesec dana u Holandiji usred korone na rezidenciji, to mi je bilo zanimljivo. I bila sam na mljetu u Hrvatskoj isto mjesec dana, tamo sam počela da pišem ovaj sad roman koji pišem na rezidenciji. To mi isto bilo baš lepo iskustvo i to mislim, na primjer, da je baš značajno za pisca, da dobije negde rezidenciju, da može mjesec dana da provede sam u nekom prostoru i da se samo bavi pisanjem. Da, pa to je ono što, ali to je jako zeznuta stvar. Recimo, kada sam slušao Kristijana Novaka koji priča o pisanju svojih knjiga, gde on navodi to da njegov istraživački rad traje 2 godine, a onda samo pisanje tog dela traje godinu i po dana, a onda još godinu dana prepravljanje, dodavanje, sređivanje i svašta nešto, gde ti dolaziš u razmišljanje, pa to kod nas,
ko će finansirati sve te 4 godine? Toga kod nas nema. Moraš nešto drugo da, moraš nešto da radiš pored toga. Jer ljudi misle, ti sedneš, napišeš i to je gotovo. Ali ti u suštini kada dođeš do tog momenta, ja sam ga napisao, ti imaš posle toga tek posao. Da. Mislim, koliko god jeste taj deo, bar kod mene, pisanje prve ruke nekako emotivno najteži. Meni u svakom smislu prva ruka najteža. Prva najteža. Da izbaciš ono. Što bi rekao Bekim Seiranović, pisanje ti je kao povraćanje. Kad se znači reći kao porađanje, ali okay, povraćanje. Da, osjećaš muku i onda povraćaš, ali kad se ispovraćaš, onda ti je već bolje. Jeste, već je lakše. Tako je. E sad, ta prva ruka je bukvalno to povraćanje. E sad, kad se ti vraćaš posle toga na to, nekako se i gledaš da se ti sam distanciraš od onoga što si napisao, pa nemaš tolike emotivne, osim neke transfere blama, kada vidiš, joj Bože, kako sam mogao ovo da napišem. Ali si smiren, zato što odjednom ti imaš tu celinu. Najviše to osjećam sad, evo, na romanu, jer je to nešto što kao traje godinama i ti moraš da budeš mnogo strpljiv, što je meni tako baš nekada teško. Samo želim da ga završim i da to izađe. Ja ne mogu ja sad sednem iza noć da napišem 10 strana i da to bude dobro. Znači, potrebno je vreme. Ne može. Mislim, tako je. Mislim, učila se o tom strpljenju kad se rade filmovi i serije, jer to isto ti radiš. To prođu godine dok to ne izađe. Naravno film. Tako je. Ne znam što sam htjela da kažem. Što se tiče tog strpljenja, ja sam recimo ovu moju zbirku poezije koja je trenutno kod izdavača, odnosno u pripremi je za, trenutno u štampi. Najlepši trenutak. Da, onako uzbuđen i ona samo što nije krenula. Tako je, ali ja sam tu knjigu napisao, odnosno tu zbirku poezije napisao pre godinu dana. Znači, ja sam napravio godinu dana razliku i u ti godinu dana dok sam slao to na konkurse, prvo 6 mjeseci nigde nisam slao, 7-8, dok ja nisam bio spreman da to pustim, ja sam paralelno pisao drugu zbirku poezije koja je sad pri kraju. Mm-hmm. Pre nego što ova treba da izađe, ova mi je pri kraju. Da. Ja sad gledam, meni ova zbirka, čitam je, ja već vidim, ovo je dobro rečeno, ali ja ne mogu sam da se povežem sa tim. Drugačije. I onda kao dolazi do toga, imam kao promociju knjige, kako o tome pričati. Šta ti misliš generalno o promocijama poezije, čitalačkim večerima i ostalim stvarima? Pa sad i trenutno ima puno u Beogradu i to mi se baš dopada. Mislim da me ekipa mladih ljudi iz Enklave, gde sam ja objavila knjigu, gde ja isto idem na čitanje, ali ja nisam neko ko se cima kao neki drugi ljudi, pa zato govorim kao oni, ali to je isto i moja izdavačka kuća. I mislim da su oni okupili baš jednu lepu i veliku ekipu ljudi koji pišu, da kažem mlađih eto, ljudi koji pišu, da sad ne pričamo kao mlađi pisci, stari pisci, nekako mladci pisaci, samo jedan si mator, tako nekako, kao da nema između. Pa, to je ono što ljudi pričaju, da tebi kao za pisanje trebaju godine, iskustvo, a na primjer, evo, dokaz toga si ti i recimo Filip Grujić, koji je... Da, Filip i ja smo na klasi bili zajedno. Eto, nisam to znao. Jeste. Ja njega znam još od, pošto sam ispratio njegov rad sa dramama, kada je dobio Sterijino pozorje za dramu, jel Vilica Edena Bajersa, tako se zvala, odnosno Velika depresija koja se igrala u Srpskom narodnom pozorištu, on je tu već iskazao ogromne talenat i onda je radio na tom Bludni dani Kuratog Džonija, pa je bila knjiga Podstanar. Podstanar je već imao ozbiljnu tendenciju da posle toga ide ozbiljna knjiga. I sad, mislim, čekam da kupim ovu njegovu novu knjigu pa da je pročitam. Ne znam... Nisam nije još pročitala, baš smo se čuli juče, baš sam rekla sam uzbuđena da čekam da uzem da čitam. Gotovo, zato što vidim, mislim, Buka ima generalno tu naviku da izbombarduje tako te... Jeste, Buka baš ima jak marketing. Jak marketing i ja vidim da je to došlo do svih već sad ta knjiga. I to je... Tako da je sad ubo da prostiš na izrazu ko prstom... Jeste. Što se tiče izdavačke kuće... Jeste. Buka je baš... Jer pre toga mislim da je bio Lom, a Lom... Jeste bio Lom. Lom se ne bavi toliko promocijama. Tako je. Ja znam da sam za tu knjigu saznao preko nekih zajedničkih prijatelja koje imamo Filip i ja, a ne preko izdavačke kuće. Jeste. Tako da, mislim, ja Filipa generalno lično ne poznajem, ali imamo neke zajedničke prijatelje. Šta sam teo...
U suštini, ta razlika u godine, mislim, te godine, gde priča, Galeb je u svom podcastu pričao kako je period za pisca, tek treće životno doba i tako dalje, ali mi, ja vidim sve veću, mislim, nije, sve više mladih pisaca koji dolaze i stvarno su dobri. Da, okej, treba neke zrelosti, treba ti da dođeš sa nekim iskustvom do nekog perioda, do nekog kvaliteta, ali taj kvalitet ni u mladom periodu, odnosno u mladim tim godinama ne izostaje. Da. Mislim, svako vreme nosi svoje breme, ali... Mislim, svakako, ja zapisam, što je stariji, to je bolji. Nekako sam provalio da su u mladosti knjige nekako beskrupuloznije, čistije. Kasnije već tu ima malo i finesa. I sirovije i onako baš onako iz duše izbacuješ, daješ sve. Da, posle možda krenu ljudi da kalkulišu ili misle da to mora da zvuči mnogo pametnije ili da mora bude mnogo kompleksnije ili da mora nešto mnogo sad novo da eksperimentišu, da se ne ponavljaju i tako dalje. Mislim, zašto posle, ali... A rekla si jednu reč, ta reč mi je nekako bila zanimljiv šlagvort za ono što bi sad teo da te pitam, a to je rekla si kompleksnije. Koliko je jednostavnost važna u pisanju? Mislim da je važno. Nama su na faksu, sećam se, nam je jedna asistentkinja često govorila kao keep it simple, keep it gay. Kao to je. Mislim da je bitno u smislu da budeš razumljiv čitaocima, da budeš prijemčiv i dostupan. Ja mislim da je to bitno. Nisu sve knjige iste i nisu sve knjige za sve. Neke knjige jednostavno jesu za neki manji broj ljudi i mislim da... I to je u redu. Je i njihova lepota u tome. A neke jesu možda za mnogo veću publiku koja će na različitim nivoima da uzima ono što može ili ume iz te knjige. I to je, mislim, da je ono najlepše. Ali ja ima nešto, ja mislim, jako lepo u jednostavnosti. Može jednostavnost da bude nekako... da ti da neku dubinu i da bude jako lepa. Daje ti veći podkontekst u suštini nego neka komplikovanija razrada i da. Deskripcija. Da, zavisi, zavisi baš ono, cijelo pisanje je to. Da, mislim da sad da, nisu mlađi pisci možda toliko deskriptivni, možda toliko ne opisuju, možda malo drugačije pišu, što je isto okej, okay, kao neki odraz vremena gde ipak malo brže se stvari dešavaju. Više je akcenat na tom nekom emotivnom slomu ili... Možda, da. Nekim psihičkim, egzistencijalnim pitanjima koje sami sebi postavljamo. Da, možda. Meni je uvijek najzanimljiviji neki taj unutrašnji život glavnog junaka i da ti sad iz njegove perspektive posmatraš sve, da te potpuno uvuče, da ti kreneš da menjaš svoje stavove jer te toliko uvuka u svoju perspektivu. Ako ne da ih menjaš, onda bar da ih preispituješ kada dođeš. Apsolutno. Ne, u trenutku, da te nešto slomi, da te nešto poremeti, pa da viš kao šta se ovde desilo. Da, jako je, mislim, knjige dosta utiču na nas u zavisnosti od emotivnog stanja u koji smo se neke knjige latili. Ja znam da za neke knjige nisam bio spreman u određenim situacijama kada sam ih čitao. Mislim, recimo, Šekspira, ti Šekspira čitaš još kao u osnovnoj školi, Romeo i Julija, ne znam, nija. Da. Ja sam Šekspira, tek kad sam završio srednju školu, bio spreman da pročitam i sagledam kada sam otišao da gledam Richarda III. I shvatio je, jebote, ovo je dobro. Da. I onda uzmeš i iščitaš sve to i shvatiš da u suštini to je nešto što traje zauvek. Jeste, ja sam imala problem sa Šekspirom kad sam bila mlađa, bilo mi je dosadan, bilo mi je to teško da čitam, baš mi je bilo naporno. Onda posle kada sam ga čitala opet, pa kad sam ga onda na kraju čitala, kad sam FDU završavala, pa smo tamo morali to sve da čitamo, onda već drugačije. Mislim, tad sam ga opet iščitala celog, mislim da ga neću neko vreme. Neću da kažem nikad, ali ima puno drugih pisaca i kad su u pitanju klasici koje bih radije uzela nego Šekspira. Da. Jeste značajan pisac i dobar. I drago mi je što sam ga pročitala, ali ono, proći će godine da mu se ne vratim.
ako mu se ikada i vratiš. Istina. U suštini. Istina. Ja sam, na primjer, imao tu sreću da, ja sam čitanje zavoleo kroz Hajduk u Beogradu, ne znam da li si čitala to čitala. Čitala sam te sve knjige. Ja sam skoro upoznao. I Pet prijatelja. Tako je. I to je isto kao bio serijal. Ja sam upoznao skoro Gradimira Stojkovića. Varno. Da. Operisao se kod mene na klinici. Wow. I kao, ja 2-3 dana pre toga pitala me jedna koleginica kao koju knjigu ćerki koja je četvrti, peti razred da dam da čita. Ja naravno preporučim Gradimira Stojkovića, gde ona meni šalje poruku, u jebote, Gradimir Stojković se operisao kod nas. Gde smo nas dvojica i pričali on pročito moju zbirku pesama. Ja, pročito čovjek moju zbirku pesama. Dao svoj komentar i sud i svaštan. Mislim da je to baš lepo. Ja sam čekala, ali čekaj, bilo je još nešto, Hajduk u Beogradu, pa Hajduk ovo, Hajduk ono. Hajduk protiv Vetrenjača, bilo je baš onako celokupno, celokupan život peciko se Hajduka. Bilo mi je zanimljivo, jedna drugarica iz Obrenovca koja sad živi u inostranstvu, uglavnom radila je nešto kao sa mnom, kao neki kratak intervju, nešto to nje je trebalo. I onda je baš bilo pitanje kao, koju knjigu si volao kad si bio mali, to. I sad sam ja između ostalog rekla i Pet prijatelja. I ona kao, jao, i meni. Onda smo krenula da pričam, onda sam shvatila, mi u stvari, mi iz Obrenovca, koji smo ovde odrasli, koji smo išli vjerojatno u biblioteku da uzimamo te knjige, mislim tako da smo nekako sve te slične knjige. Sve slične uzimali. I to, Hajduk, svima su nam isto preporučivali, to su bile ta dostupne knjige, Hajduk u Beogradu, Harry Potter, Pet prijatelja. Ali to je zato što je celokupna generacija pre nas odrasla na tim knjigama. Meni je tu knjigu majka uvalila, jer ja nisam baš bio neko koji je na početku voleo da čita. Tek taj četvrti, peti razred sam probio to. Dobro, i onda kad sam prije, kao kad sam imao pet, nisam mala da ne, ali pet. Kao četvrti, peti, ja kao ono osnovna škola, prvi do četvrtog razreda, nisam baš, da, odbijao sam striktno da čitam i bilo mi je to jako dosadno. Ja, pa dobro. I onda mi je majka pokazala taj aspekt, pa dobro, evo ti i ovo, kao da vidiš da ne mora sve da bude, može bude i zabavno. Orlovi rano lete, ja kao čitam Orlove rano lete, a meni to dosadno u tom trenutku i ne mogu se povežem apsolutno sa tim igrarijama koje oni imaju, ali kao mi, tako, ali mi to moramo da pročitamo. I onda ona meni dala tu knjigu i ja rekao, vidi, ovo je nešto slično mom odrastanju i mojoj situaciji. I onda sam samo posle krenuo redno da sve meljem. Tako da, ali sam se u jednom trenutku dosta bazirao, recimo nisam uopšte čitao ništa od toga, na epsku fantastiku i na istorijsku fikciju, recimo. To sam u jednom trenutku gutao, jedno dve godine ozbiljne. Da, to tako po fazama. Ja sam isto, sećam se, imala tu fazu kao distopijske knjige. Znaš, kao uzmeš Orwella, pa onda kao Vrlinovi svet, pa sam onda čitala ono knjige zove Mi. Isto, mislim, ruski pisac. Mislim da to možda čak i prva knjiga iz tih kao distopijskih, da. Pa onda sve što sam našla što je kao povezano s nekim distopijama, to sam bila opsednuta time i maštala sam da nekad u budućnosti napišem neku distopiju. To bih, na primjer, mnogo voljela, to mi je uzbudljivo. Još mnogo nekih usput koje sam našla koje nisu toliko poznate sada, ne kopam po sećanju. Ali ja imam taj kao opsesivni moment da kada se uvatim jedne knjige i sad dopadne mi se taj pisac, ja moram da pročitam sve ono što je on napisao. Ja bukvalno idem tom linijom i onda kao poredim koliko je ovde bio bolje. Tako da si ti imala tu jedan put pisca, recimo, koji je u suštini dosta čest, a to je počinjem s poezijom i onda postepeno prelazim na pisanje romana. Da li ćeš se da li ćeš se poeziji ikada vraćati, to je prvo. Ja sam shvatila da sam pre nego što sam počela sa pesmama, da sam zapravo prvo počela da pišem kratke priče, a onda nekako kad sam bila u srednjoj školi, malo me povuklo što sam videla kao, bila sam nesigurna, nisam imala nekako veru u sebe i onda ja vidim kao da drugi ljudi, moji godina koji se bave pisanjem, napišu pesme i onda sam ja mislila da ja isto tako moram. A zapravo moj neki prvi prirodni impuls za pisanjem su bili, znači, ti dnevnički zapisi, znači nešto što je intimno, što je iz prvog lica, i onda tako neke kratke priče. I onda sam ja to zapostavila, krenula sam da pišem pesme. Međutim, sada kada pogledam te priče i te priče su mnogo bolje nego te pesme. Te pesme su stvarno smešne. A priče su zapravo ipak bile na nekom višem nivou, jer je to nešto što je prirodnije mnogo izlazilo iz mene. A posle sam i zavolala poeziju, ali u nekom trenutku sam samo shvatila
da se zapravo prijatnije osjećam u prozi i da su i moje pesme čak imale mnogo proznog u sebi i uvijek neki događaji su bili u njima. I onda sam nekako počela da se tome vraćam i onda kad sam krenula da kopam po kompjutoru, sada sam da sam ja i posle malo pa napišem neku kratku priču. To priča koju ja nikad nisam objavila, koja mi stoje, ne znam da li ću ih ikada, ali nekako me to dovelo do pisanja romana i sad se jako prijatno osjećam, jer nekako i pisanje scenarija je nešto što je na neki način ipak više prozno. Tako je. I u tome se sad prijatno osjećam. To ja gledam po sebi, recimo, ja pre nego što sam napisao ovu prvu zbirku pesama, ja sam imam ovako celokupnu jednu svesku sa kratkim pričama, koje su, zavisi od kako koja, ne bude svaka kratka priča dobra. No, naravno. Čak ono... Sedam loših i jedna... Ova možda prođe, da, a deseta tek ova je. Pa jesno. Razumeš? Normalno. I ja sam to... To je bio period kad sam ja prestao da pijem alkohol, da cirkam. Svi smo imali taj tako životu. Pa da, ja sam imao jedan, onako poprilično jedno tri burne godine konzumacije alkohola svakodnevne. I onda se desio jedan nemili događaj zbog kog sam ono rešio je, ovo je. Jako bih hvala da pročitam priču o tom događaju, ako ne da ispričaš. Pa, u suštini šta se desilo, roditelji su moji otišli u Sokobanju, bili su u Sokobanji i desio se neki trenutak da su valjda bili izbačeni iz lokala gde su držali svoju prodavnicu. I ništa, ja sam došao s posla, sav pod stresom, ne znam ni ja šta, oni mi to javili i ja odem u, naravno, gde je u kafanu. Nađem se s društvom i sad... Normalno. Ja sam imao 3 godine cirke gde sam pio maltene svaki dan kad sam slobodan, a to je, ja radim dan, noć, 3 dana slobodno, znači iz dnevne smene odem uveč u kafanu, pijem do 5 ujutru, onda dođem kući i odspavam, pa odem u noćnu, posle noćne odspavam i onda pijem 2 dana za redom. I onda 3. dan ne pijem jer moram da idem u dnevnu smenu posle toga i tako u krug. I to je bilo 1-3-4 godine stalno tako, a o godišnjim odmorima neću ni da pričam. Godišnje odmore sam provodio svakodnevnom cirkanju i izlaženju. I desilo se to da sam u kafani pokupio 5 ljudi u 3-4 ujutru i ajmo kod mene kući. I drugi je onako pijan uzeo kola kao da ode kupi cigare, nestale su cigare, otišao i kaže, ne radi ti auto tu i tu. I ja sam otišao, provalio da se papučica neka zaglavila sa patosnicom, jer on čovjek to nije mogao ni da provali u tom stanju. I ja sam seo da vozim i počeo da radim nešto jako glupo, a to je da skrećem pod ručnom. I onda sam samo ispravio jednom trenutku krivinu i uleteo u šumu. I posle toga sam rešio da nikad više, jer mislim ono... Nekad mora da se dogodi tako nešto. Tako je, mislim, ja sam imao tu sreću da je ivičnjak bio poprilično visok, pa sam se nasankao. Pa auto nije mogao ni tamo ni vamo, jer sam mogao da uletim u tu šumu, a bilo još troje ili 4 ljudi, čak ne mogu ni da se setim koliko sam bio pijan. Ja se ne sećam 90% stvari u tom trenutku. Posle toga sam se momentalno otreznio. Jer da nije bila ta situacija, odnosno taj ivičnjak, Boga pita šta bi se onda desilo dalje. I posle toga je bilo ono, ja neću više pijem. I bilo je tu, mogu da ti kažem, iskušenje ozbiljno, 3-4 meseca sam se borio sa sobom da se ne vratim alkoholu. Tako da... Nije lako, zato što je alkohol baš dostupan i svi piju i ne smatra se da je neki... Socijalno je prihvatljiv. Da, baš je prihvatljiv i ljudi dosta piju. I naša generacija ljudi dosta piju. Imam, da, dosta piju. Pa mislim, ja gledam i generacijske traume, što bi rekli, dosta se alkohol prožima kroz kompletno vaspitavanje. Nije vaspitavanje ono što ti detetu pričaš, nemoj da piješ, nego ono što dete vidi da ti radiš. I kroz to vaspitavanje se dosta prožima alkohol i alkoholizam, što u mojoj porodici, što u svakoj s kojom sam imao kontakt. Apsolutno. To ti ono kad odeš na slavlje, šta prvo daješ detetu, daš mu pivo da omasti brke penom. I to ti ono daš mu cigaru kao... Kako ti je pivo, je li ti ukusno, ti se sviđa? Da, ja isto imam sećanja, dosta raznih sećanja koja su povezana s alkoholom, koja su još iz detinjstva. I sećam se prvi put kada sam probala alkohol.
pivo konkretno bilo u pitanju, je bilo kada se završilo bombardovanje, imala sam 8 godina i bila sam napolju sa decom i znaš, ja sam u Topolicama odrasla i bila je puno dece, nas 10, 15, bilo je puno na dece koji smo se družili, koji smo tu bili u kraju. I sjećam se, završilo se bombardovanje i onda se pravili onako žurku posle bombardovanja, ispred zgrade se vrtelo prase, u podrumu žurka, ono, svi roditelji pijani, odvaljeni od alkohola, ono, završeno bombardovanje. Baš lepo sećanje. Jedno od lepih sećanja. Lepi, da. Ali ta su mi sad sjećanja onako blizu, zato što u ovom sad romanu imam dosta neka sećanja, neki sećanje iz detinjstva, vraćam se tome, pa mi onda nekako to. I onda se sjećam da su mi ukrali neko pivo i da smo to probali kao pijemo pivo, ali sada kada pomislim, imala sam 8 godina. Tako je, tako baš, je. Onako, bilo bi mi jako uznemirujuće kada bi sada videla devojčicu od 8 godina kako pije pivo. Baš bi mi bilo onako... A svi smo to na neki način prošli. Apsolutno. Ili ona, roditelji ti kao DVC uzmeš kao dimnjihove cigare pa, da probaš. To je moj deda meni pričao, on se prvi put napio sa 12-13 godina, jer je njegov, kako se zove, otac doveo. Ja sam sa 13 godina prvi put napila. Ali napio se... Napila, povraćala. Da, on se napio tako što je njegov otac sedeo sa društvom i pio i njega su slali u podrum po rakiju. Da. Ali to se tad istakalo sa onim crevom pa na izvlačenje ustima. I on se tu toliko rakije nagutao da se on napio. Da, mene niko nije natarao, nego kao... Pa, dobro, to je bilo kao normalno, kao 13-14 godina, kao... Pa ja sam imao situaciju, završavam 8. razred i kao, ti se nekad napio, rekao, ne, ko jebote, 8. si razreda, još se nisi napio. Sećam kao, pravi se neka... Pari si dete i dalje. Mislim, ja sada kada vidim te tinejdžere koji imaju 13-14 godina, mislim, to je baš neki mlad period. A ti nisi ni svestan koliko si ti mali. Ja sad tek kada gledam, ono, sad kada vidim, na primer, tada sam, na primjer, počela i da pušim, ono, i prestala sam. Čestitam, ja toga ne mogu još uvek da se odreknem. Ja sam se jako mučila, ali to sam htjela ti kažem, jako je teško da prestaneš da pušiš kad si krenuo s 13 godina. Znaš, ti kao ne sećaš se perioda kada nisi pušio. Tako. Znaš, ono... Svaka tvoja neka starija, zrelija, socijalna komunikacija je vezana za cigaretu u rukama. Da. To je strašno. I to je ono što je najgore, kako se toga odreći. Nije problem da ja ležim u krevetu i čitam knjigu i da ne pušim. Problem je onog momenta kada ja sedim, recimo ovako, meni je ovo poprilično veliki izazov da ja ne zapalim cigaretu u sred podcasta. Ali kada prođe neko vreme, bilo mi zanimljivo, kada ja sam u stvari pomogla mi ona knjiga, opet mi je knjiga pomogla, Alana Kara. Aha, ono kao lak način za ostavljanje cigareta. Jesi, ima bukvalno na internetu, to se skinu PDF. Da, znam, čitao sam. To mi je pomogla, stvarno. Da. Meni je ta knjiga baš pomogla i bilo mi zanimljivo što u toj knjizi kaže u nekom trenutku kao iskustvo nekog čoveka koji želi da prestane da puši, koji je rekao, ja bih mnogo lako prestao da pušim, samo da mogu da pušim, da prestaje da pušim. Da. Ali to je onaj moment, pa mnogo je lako ostaviti cigare, ja se i bar jedno 100 puta ostavljam. To je zapomna priča. Da. Ali to jeste zato što ti kao, te cigare su ti kao cigarete, kao nešto, znaš, kao, meni, znaš što je meni, na primjer, bilo problem? Kada sam odlučila da prestavim da pušim, ja sam mislila da neću moći da pišem. I to je neverovatno koliko je meni bio ispran mozak. Ali... Da ja zaista kao, ja sam bila ubeđena, onda sam mislila kao, pa kao, šta sada kao, moram napravim izbor, da li ću da nastavim da pišem i da pušim, ili ću da prestavim da pušim, a da možda neću moći da pišem. Meni je to bilo zastrašujuće. Ali to je onaj moment... To nije istina, samo da kažem, to nije istina, zato što samo kada prođe određeni vremenski period, kada se ti skineš sa... nikotina, na šta koji god si da je zavisno, navučen. Da, znači, kako je god da je zavisno. I kada prođe neko vreme, evo, mislim, sada trenutno pišem bez cigareta i prosto čak sam bistri mi mozak. Pa ja se sećam, evo, recimo, da se vratim na Gradimira, Peciko za Hajduk puši beskrupulozno u toj knjizi za decu i ti si određenu vrstu... Ja to sam zaboravila, ali ja to vidiš. Da, ti si određenu, znači ja sam još već kao klinac povezao to da si ti cool ako zapališ cigaretu, koliko god on bio bolestan, šta god ti kao dete to ne vidiš. Ja sam baš povezao u tim godinama još. To je kao moment da ti gledaš True Detektiva, gledaš onog lika i kao jebote kako se meni puši sad cigareta. Da, ne, ima mnogo, znači mnogo... u filmovima, u serijima ima kao svaki put kada naiđe neki lik, muškarac koji je kao
cool, kao neki muškarac koji je frajer, koji dođe u kožnoj jakni, koji nešto tu, on kao zapali cigaretu, ili kao neka isto žena koja je kao lepa, zavodljiva, pa kao isto puši cigarete i to. U stvari su to gluposti i to samo jedna napravljena neki mit oko toga i to kao ta slika pisca koji sedi, puši. Onako pored njega je puna pepeljara, a ovde je čaša viskija. 30 kafama, da, kafe stvarno pomažu. I kao, to kao viski, ono kao sedi, onako, ono brada mu je porasla. Hemigvejski, kao piši pijan da bi ispravljao trezan, kao, mislim, ali... Radi sobra. Ali to je onda, se vraćam isto taj bohemski način života koji je bio kod nas u Srbiji dosta aktuelan od 70-ih, 80-ih, 90-ih. Da. Kad pogledamo Toma Zdravković i ostali glumci, pisci, svakakvi sada... ljudi. Ne mogu da kažem. Ali nije ista bohemština kao i tada, ali je, sad je malo ozbiljnija. Da. Uključeni su tu svakakve druge supstance. Znam i ja po sebi, nešto se tiče drugih supstanci nego čega sam se nagledao kad sam bio u tom periodu i kakvi su to bili izlasci u pitanju. To je jedan od razloga zašto sam se i povezao sa likom iz tvoje knjige, jer sam prepoznao sopstveno ponašanje, to su ti izlasci gde odeš da se napiješ, da bi izgubio kontrolu nad sobom i da bi apsolutno imao izgovor. Da bi potpuno otupeo. Tako je. Imaš različite momente, praviš izgovor za sopstvene postupke gde ideš s namerom da praviš sranje, ali ti treba alkohol da bi ti mogao da kažeš samom sebi, jer šta drugi misle nije ni važno na kraju priče. Da možeš da kažeš samom sebi, ja sam to uradio jer sam bio pijan, ili da bi totalno otupeo i da ne bi ništa osjećao. Ja sam imao taj veliki problem da nisam umeo da pijem, da popijem 2-3 piva. To je bilo ili popijem jedno pivo pa idem kući, ili pijem do kraja. Ne crkneš. Tako je, ja pijem taman toliko da mogu da se odgegam kući i čim dođem kući zaspijem sa sve pantalonama na kolenima. To je do te mere išlo. Jedna mi je jedna drugarica rekla, tako smo bili u gradu, ona mi je rekla, ne znam šta više, jedno da crknem na ulici, sad da ode legnem i da crknem, kaže, ne znam kao šta više i dokle više, ali mislim da to, ne bi sad pričao kao naša generacija, ali ljudi u mom okruženju, mi smo svi prošli kroz to, kroz te neke malo burnije, ajde da pričamo svoje ime sada, kao ne generalizujemo, ali kao kroz neke burnije 20. godine, taj prvi period 20. godina gde si odvaljen od života, gde to izlaziš, piješ, eksperimentišaš sa drogama, radiš razne neke stvari. I nekako sad, iz ove perspektive, mislim da je to okej, vezuje se za neki određen period života, ali mislim da to nekom trenutku mora se prevaziđe. Tako je. Inače veliki ostaneš problem, debilu, mislim. Tako je, veliki problem postane kada to ostane u tvom ponašanju i određenim godinama kad bi već trebalo da... Da, mislim da prosto moraš, jeste teško promeniti svoj život i navike, i, tako je. Ali mislim da je jako bitno jer se tako razvijaš i ideš dalje i nekako ne ostaneš zaglavljen u tom nekom periodu koji ti je nešto značio. To imaš dve grupe ljudi kada izađeš na takva mesta. Imaš grupu ljudi, to su klinci koji su došli da eksperimentišu, cirkaju, zajebavaju se, izlaze vamo tamo. I imaš drugu grupu ljudi, tu su matorci koji i dalje žive život kao da imaju 22, 3, 4 godine. Mislim, ne kažem da sad apsolutno ona treba sad postati kao ništa i to, pričamo, ja i dalje volim da... Tako je, ne pričamo o hermetičkoj zatvorenosti, apsolutno. Nego sve u granicama normale, da ti to nađeš meru u svemu tome. I izađeš i odeš i provedeš i džuskaš i na žurku i sve, ali samo nekako ne živiš kod debila sad svaki dan si tako po ceo dan pijan i naduvan i tako, ništa, samo si tako. Nego da si ipak malo sabereš, radiš neke druge stvari, razvijaš se i onda ponekad onako daš sebi oduška i izađeš i onda kao je to. Pa ja sam u tom periodu kad sam cirkao bio... Smuči ti se više, ne možeš. Pa ja sad pričam s prijateljima, pa ne možemo, mi ja pijemo kao što smo mogli pre 10 godina. Stvarno ne možemo. Dobro, ja imam 24 godine i dalje. Tako. 24 godine, obožavam onda ovaj razgovor. Ja sam mislila da si ti stariji. Ne, 99. Znači, vi kad ste vrteli ono prase za bombardovanje, ajde, ja sam imao 4 meseca možda. Ja to kažem, neće se bombardovanje, to je da, generacija. Da, da. Okej.
pričat ću svoje ime. Ne znam zašto sam se nekako prekvačila i podrazumevala sam da, jer ti isto tako pričaš to kao prestaje, ali vidjet ćeš kada napuniš... Vidjet ćeš kada 30, dođeš u moje godine, da. Kada napuniš 30... Kada pređeš 3-0, sve se menja. Menja se, ali ne mogu čak i ne kažem to kao u nekom lošem smislu. Nekako godine, mislim, donose puno lepih stvari, ali eto, na primjer, jedna stvar koja više nije ista, to je da više ne možeš da piješ kao što si pio. Što nije loše u suštini. Što mislim da je super zapravo, jer kao treba da ide da nekako ideš dalje u životu. Tako da mislim da je okej, okay, ali zaista se nešto promeni posle 30. Ja vidim sada kada pričam s prijateljima, mi kad izađemo posle toga tema murluk je mnogo teži, prosto je drugačije, ne možemo kao ranije da živimo. Kada piješ konstantno do padanja, moje iskustvo je da ti ne možeš da izbegneš mamurluk. Tebi je mamurluk jedna neminovna stvar ujutru i ja se sećam, ja sam se konstantno vadio kako sam ja depresivan, anksiozan. Da. I sad to je bilo psihosomatski iz ove perspektive. Da. Kako ti da budeš normalnog psihičkog stanja ako se probudiš ujutru i ne možeš da gledaš na oči, glava te boli, naravno, raspadaš se. Alkohol je depresor, tako da te samo još više... Tako je, i onda kao, joj, moje mentalno stanje nije bilo dobro. Između ostalog, i zbog toga je ta prva zbirka poezije bila loša. Možda nije bilo dobro ako si pio svaki dan. Nije bilo. Ne postoje neke razlike. U tom, meni je otac bio simpatičan i sad otac koji je inače vernik, sad on vidi, ja se raspadam, to su konstantne cirke, svaku noć me viđaju pijanog, da ti odeš kod oca Mileta, da ti, on je propovednik neki u nekom selu kod Šapca, kao da on, da porazgovaraš malo sa njim, on je dobio od vladike blagoslov da imate svoje psihoterapeutske momente u crkvi. Pa mislim da je i to okej. Okay. I ja sam otišao sa njim i sećam se, ja sam pričao sa tim ocem Miletom i kao, koji je tvoj problem? Ja rekao, pa cirka, mnogo se pije. I on mi kaže, ne, to nije problem. Šta je problem? To ti je uzrok tvog problema. Tako da, u suštini, to ne dolazi nikada kao... Jasno, pijenje to kao problem, nego je posledica. Sve to je neka posledica. Sad, 20. mislim da su sasvim dovoljna problem. Da, ne, jeste, jer ti i dalje, ja se sećam da je meni moja psihoterapeutkinja rekla da zapravo pubertet traje zapravo do 25. Sećam sam je to rekla. Znači, ja sam još uvek u pubertetu. Ti si još uvek u pubertetu. Mislim, ako se sad ne varam, mislim da mi je to rekla, ali ja, na primjer, sad kada se sjetim tog perioda, sad kad sam izlazila i to sve, ja zapravo tad uopšte nisam znala što želim u životu, čime želim da se bavim, što želim da radim. I onog trenutka nekako kad sam shvatila želim da se bavim pisanjem, kada sam upisala FDU, postala sam mnogo odgovornija, baš sam drugačije pristupala stvarima. Koliko sam na filološkom bila jedan jako loš student, na FDU sam, jako sam se trudila, bila sam redovna, bila sam, mogu da kažem, mislim, dobar student. Jako mi je to značilo i mnogo sam bila odgovornija. I dalje sam bila nezrela, dalje sam izlazila, ali ipak imala sam u životu neki fokus, znala sam što želim, znala sam da me mnogo druge razne stvari zanimaju, a ne samo to da izađem i da se zezam. Pa to je generalno problematika kod, mislim, sad idemo, vatamo se kao školskog sistema, što tebe, na primjer, u već u 15. godinama teraju da odlučuješ da li ćeš da ideš na zanat, i ako da, koji, ili ćeš da ideš u gimnaziju pa upisuješ fakultet. Ma da, mislim, onda, ja sam završila ekonomsku srednju. Prvo, ja ekonomija... sam završio medicinsku, ja se tim poslom bavim, ali me to ne zanima. Pa, ti si završila eto ekonomsku. Ekonomsku, pa nikad se time, prvo nisam bavila, nikad nisam žela time se bavim, nisam žela ni to da upišem. Zašto sam upisala, nemam pojma. Ona, imala sam 13-14 godina, trebalo da se nese odluka za srednju. Ja kao, mislim, nemam odgovor. Znači, to me toliko nije zanimalo. Imala sam nešto destruktivno u sebi da odaberem nešto što me uopšte nije zanimalo. Uvijek su me mnogo više zanimalo na srpski neki jezici, neke takve društvene nauke, nego ekonomija. Ja sam tamo stvarno bila kopala sa Marsa i bukvalno sam, sećam se, imamo dvočasti, pa matematike, ono, koliko to traje? To je 90 sad, minuta. Vremena, da. Mislim, ja ono niti razumem, niti me zanima. Ono, teško mi uopšte da gledam. Ono, ja sjećam se da sam čitala Dostojevskog. Stavim slušalice na uši i Dostojevskog sam tad dosta čitala i čitam ga ispod klupe. I čak me taj profesor nije dirao, zašto mislim, čovjek video da bi ja... Da nema svrhe. Pa da nema svrhe. Niti me zanima, niti mogu bilo šta da razumem. I
puštao me taj profesor da čitam. Nije on ništa komentarisao, samo se onako napravi lud da me ne vidi. Drugi je neki opominjao, možda je mislio da njih nešto može s njima nešto da uradi. Meni to baš nije išlo. Ali... Pa to je kad se setim mojih razloga zašto sam upisao recimo medicinsku. Mm-hmm. To su to toliko banalni razlozi da ti odlučuješ o sopstvenoj budućnosti. Da. To je prvo, ajde kao išla mi je biologija u osnovnoj školi. To je predstavljeno roditeljima, naravno. Nije to bio jedan od razloga zašto sam. To je zato što nije bilo matematike, odnosno trebalo je da bude dve godine matematike. Pa nema matematike. Tako je. A drugi razlog je zato što ima više žena nego muškaraca. Da. I onda kao ti upisuješ kao mušku u 90% slučajeva medicinsku zato što ćeš budeš okružen ribama. Da. I kao idem ja tamo će sad. I bit će malo drugih muškaraca. Tako da, nemam konkurenciju. Kao ja ako si imao mnogo devojaka u srednjoj školi, nisam neki šmeker, samo nemam konkurenciju. I to je prosto tako. Tako da... sad, ti si u kom periodu si ti pisala ovu svoju prvu zbirku poezije? Utroba se zove. Matica Utroba Srpska je izdala. Utroba sam pisala, ja mislim, dok sam već bila na PDU. U stvari, to sam i bila pesna, vjerojatno i prije toga. I možda dok sam studirala PDU. To sad ovako otprilike pričam. Da, mislim da jeste. I onda tada, naravno nisam imala nikakvog izdavača, nikakve kontakte, ništa. I onda kada sam nekako završila, kad sam videla da je to kao neka celina, mada sad samo mislim da su bile neke pesme koje sam ono skupila i kao našla sam neku kao celinu. Ali... Neku poveznicu. Pa da, ne mogu sad baš da setim koliko je to bilo promišljeno. Onda sam shvatila da moram da nađem izdavača i sjećam se da sam davala... Na fakultetu Mileni Marković, pošto je mene bila profesorka, pa smo kolega jedan i ja koji smo pisali pesme, pitali smo je kao, pošto nisam imala nikoga, da mi to iskomentariše, da kaže ovo valja, ovo ne valja, ovo ovako, ovo onako. Jedino pre toga nešto što sam imala je da sam u srednjoj školi, na primjer profesorki srpskog, eto to mi je na primjer značilo, ta ekonomska nije bila baš najsrećniji izbor, ali... Danijela Đurđević, profesorka srpskog, ona me, na primjer, stalno hvala da dobro pišem i tako me forsirala i čitala je neke stvari koje sam ja pisala van škole, pesme, tako neke priče, dala mi komentare i to mi je mnogo značilo jer je to bilo nekako prvi put u životu da mi je neko, izdvojio kad je pisanje u pitanju i da mi je nekako pomogao. To mi je dosta značilo i onda sljedeći put, znači sljedeći trenutak, to je bio tad na FDU kada smo dali taj moj kolega, ja Mileni Marković, i onda nam je ona davala neke komentari, to čitala i to mi isto mnogo značilo i tad sam obećala sebi, ako ikada postanem neki pisac, na neki način priznati, ako mi dođu neki ljudi da mi uvaljuju tako neke svoje gluposti da čitam, da ću to da radim, jer to stvarno mnogo znači kada nemaš nikog druga ti to pogleda. I to mi je značilo i onda sam počela da se prijavljam. Ono što mislim da je super sad, naročito za kao neke mlade ljude koji žele nešto da objave, da ima puno tih konkursa. Tako je. Ja sam konkretno tu knjigu objavila jer sam pobedila na onom konkursu Matice Srpskog. Matice Srpske, ali sam ne znam da sam slala i nemam pojma na koliko sam pre toga slala, a da se ništa nije dogodilo. Pa, ja sam i ovu zbirku poslao recimo na Raštanov konkurs gde sam bio odbijen. Da, Raštan je super. Mislim odbijen. Raštan, da. Urednica Raštana Dragnić. Marija Dragnić, jeste, moja drugarica, žao mi što te odbila. Pa ona nema veze, ok. Klavu objavljivala, tamo smo se upoznala, mislim da ona super to radi, ali ko zna za možda sljedeći rukopis ti neće biti odbijen. Pa ne kažem ja ništa svako... I drugo, to ni ne znači da je on bio loš, nego prosto ako mora da se izabere jedna knjiga, nekad... Je. Prosto ljudi biraju nešto što je bliže njihovom senzibilitetu ili što im se više uklapa u odnosu na druge knjige ili imaju neko koje je na neki način sličan kao ti i onda kao ne treba lično to shvataš, iako naravno svi sve shvatamo lično. Shvatamo sve lično i kao to ljudima si tužni smo. I onda sam tako sam tu Maticu Srpsku objavila preko toga. Onda sam i drugu knjigu isto preko konkursa, to sam pobedila na nekom somborskom konkursu. Ja sam ja bukvalno, kad sam napisala prvu, a i drugu, ja sednem, otvorim internet i ja sam svakodnevno provodila neko vreme da googlam konkurse i da šaljem na njih. I ja sam bez filtera slala na sve konkurse koje sam ikada videla. Ja sam odlučila da ću to šaljem dok me to neko ne objavi.
Eto, tako je bilo i za prvi izbor. Mene je to mrzelo. Ne, ma kakvi nije me mrzelo. Meni to bilo ja nešto, ono... Ja sam seo jedan dan i kao našo mailove od svih izdavačkih kuća, od... Aha, i onda sam samo uzeo i poslao svima. Ne, nisam tako. Tako sam, to sam htjela, na primjer, za Nemoj se kuće dvorište, kada sam objavila te prve dve knjige poezije, onda sam napisala kao roman u stihu, isto nisam imala izdavača, nego tako kao, nisam znala šta da radim s tim, koja će da objavi ono, roman u stihu. I onda sam donela odluku da ću to upravo da radim, zato što nije bilo konkursa za treću knjigu. Tako ima konkurs za prvu, imaju konkursi za drugu, ali opet manje nego za prvu, ali za treću knjigu već ne može. Tako je. I onda sam ja odlučila da ću to da uzem i da šaljem redom svim izdavačkim kućama. Ja sam ta i ta, evo moja knjiga, da bi me neko objavio. Ali eto, onda mi se slučajno dogodilo, dogodilo se da me je, kada sam tu drugu knjigu objavila, pa sad neko ko je bio tu u žiriju, me povezao sa Zvonkom Karanovićem, jer je Zvonko Karanović pročitao te moje zbirke i to mu se dopalo i pitao se da li imam neki novi rukopis. I tako se bukvalno dogodilo da sam preko Enklave objavila, jer sam, on je to pitao i zato što mislim da je to isto jako važno, zato što on kao urednik je neko ko konstantno čita nove mlade pise. I, na primjer, ti kad izaš preko tih konkursa, to je neki tiraž, ono, 300 knjiga. Tako je. Od toga, mislim, to ne dopre ni do koga. Tako bukvalno je. Ni do koga. To samo... Pogotovo Matica ti... Srpska ili Somborska biblioteka. Matica, ja ne znam, da, i Somborska, znači to je stvarno... Ja ne znam ko to čita pisa. Još. Ma niko. to... Mislim da se ne lažemo, niko ne čita. Tako to ti podeliš prijateljima što i dobiješ, to je to. Nešto tamo bude u tamo nekoj biblioteci i nešto uzimaju ljudi, eto, ima ko čita. Znači, eto, na primjer, Zvonko Karanović i neke tako ljudi koji su baš u tome... Koji traže talente u suštini. Koje to zanima i koje žele da vide ko su kao ti neki sad kao novi ljudi koji se pojavljuju. On je čitao i onda se bukvalno javio i pitao je, mislim da je to bilo preko Dragana Babića koji je tu u tom Somborskom. I onda ga pitao da li ima neki novi rukopis i ja sam baš tad završila, tako se nekako vremenski poklopilo, da sam ja tad završila prvu verziju ovog rukopisa i rekla sam mu je imam nešto, nisam sigurna kako šta da kažem, da li je roman u stihu ili šta je već u pitanju. I tako sam se upoznala sa njim. Eto. Kako izgledao vaš zajednički, urednički rad sad već? Jer ljudi generalno kada pričaju o uredničkom radu, urednički rad je jedna jako zahtevna stvar, jest. Koja u suštini je važna podjednako koliko i pisanje, jer uredničke indikacije, promene donose krajnji rezultat i ishod kako će delo to izgledati kada izađe u javnost. Kako izgledao vaš zajednički? Da, mislim da je to jako bitno. Rad. Jako je bitno i da imaš neki otvoren odnos sa urednikom i da mislim da će nam, sada no, nekako rad na drugoj knjizi ono, biti još lakši jer se nekim upoznaš i postaneš mnogo otvoreniji. Možeš, mada i on tad isto bio jako otvoren da mi... A i ja nekako nisam bila toliko osjetljiva na komentare. Kažem, da. To sam se na faksu nekako malo sam naučila da se nosim sa tim i onda samo gledam gledam samo šta mi je korisno da to iskoristim i da prosto znaš kao uradim u delu, ali opet mislim da je isto bitno kada si jednostavno uveren da nešto treba da bude baš tako, čak i ako je možda malo pogrešno, čak i ako možda malo nešto odskače ili da nešto nije uklopljeno kako treba, da ipak treba to da izgoraš svoje, ali urednici jako bitni, znači tako jako je. Bitni. Za jer se na knjizi tačno vidi ako je bio dobar urednički rad, yes. Podjednako kao i ako je bio yes. Loš urednički rad. Mnogo znači, i, mislim, i urednik naravno na prvom mjestu, a i da daš još nekim ljudima da to pročitaju. Tako je, jer znam za neke urednike koji tačno biraju knjige koje će izdavati tamo gde ne moraju mnogo da se investiraju, u smislu da. Vremenski da rade mnogo oko tog dela, jer kao ovog delo je već kao cjelina gotovo. Da. Ali pitanje da li je to istina, da li može delo da prođe bez uredničke ruke? Osim ako ti naravno nisi toliko već... Pa, mislim da nema razloga da prođe bez urednika. I bez nekih ljudi koji će to da ti pročitaju. Ja sad već nekako imam tačno ljude kojima dajem. Znači, to su mi sve
prijatelji, neki se isto bave ili pisanjem ili nekom drugom umetnošću, a neki uopšte nisu. I nekako ja sam ih probrala i onda svaki put kada napišem nešto novo, ja dajem njima na čitanje. Znači, osim uredniku ili reditelju, ako sad kada radim nešto drugo. I mislim da je to jako bitno. I meni mnogo znači da imam te ljude kojima verujem i kojima mogu da pošaljem neku svoju prvu ruku i da mi oni najiskrenije kažu, slušaj, ovo valja, ovo ništa ne valja ovako. I onda mislim da je to jako značajno. A kako si se odlučila baš da u Enklavi izdaješ taj svoj roman? Jer generalno Enklava je poznata po izdavanju poezije. Jeste, pogotovo... da su sada krenuli, zato što sada su krenuli da izdaju prozu. Evo, Vladan Krečković je izdao roman. Aha, da. Nedavno u Enklavi, i tako da se nekako Enklava će sad da počne da se otvara i za romane. I to se tako nekako desilo da smo i neki od nas odlučili, naprimjer, eto Vladan Krečković, on je ranije imao roman pre Enklave, po Enklave objavio neku poeziju, pa je sad objavio roman. I onda tako kako smo i mi počeli da se mijenjamo i neki od nas su jednostavno poželjeli da se bave prozom, tako je Enklava počela da se otvara za to. I kada sam počela da pišem roman, čula sam se sa Zvonkom, pričali smo i nekako smo se tad već dogovorili da ću to dobiti. Kakav će biti radni naslov romana? Ima radni naslov. Kako? Radni naslov romana je Sve dobre barbike. Sve dobre barbike? Tako je. Aha. Šta misliš o Barbie filmu? Ovaj naslov sam dala dosta pre Barbie film. Znam, zato... rezidenciji nije mi se dopao Barbie film. Nije ti se dopao? Nije mi se dopao. To mogu da kažem. Da, nećemo ispitivati, jer sam to pričao sa svojim dva podcasta pre ova sa svojim drugom koji je filmski reditelj. Mislim, se dopalo? Ne, pa isto smo mišljenje, baš smo ga onako iskritikovali. Ja sam bio možda malo stroži da sam pričao da je film, kako se zove, feminizmu više dao medveđu uslugu, učinio medveđu uslugu nego što je bilo šta potpomogao. Mogu da kažem da sam stvarno otvorenog srca išla, baš sam žela da mi se... Ja sam baš teo da mi se dopadne ja film. Ja isto, jedva sam čekala da idem, sve mi se to dopalo, igrala se barbikama kad sam bila mala, sve mi to... Ja sam baš ono išao sa željom da mi se film dopadne i onda kao... Da, nisam ni besan, nego više sam se smorio što mi se nije svidio. Da, jednostavno mislim da nije dobar. Dopala mi se ona scena depresivna barbika, to mi je baš da, eto. Ali... Pa, iako su generalno i Margot Robbie je bila, ona je fenomenalna glumica, ali u tom filmu nije bila, mislim, dobro, film je nije dao prosto prostor, ajde, reći ćemo tako. Kako je izgledao proces pisanja? Pričali smo o toj rezidenciji od mjesec dana, jesi tu u suštini odlučila o čemu ćeš pisati? Za ovaj novi roman. Dobri. Tako je, tako je. Pa tu sam nekako, shvatila sam, ja već godinama imam neku želju da napišem roman, ali se plašim. Plašim se jednostavno da sednem i da uđem u to. Imala sam neke sumnje, nesigurnosti, da li će to moći uopšte da uradim. I onda sam pomislila, pa dobro. To što ja sad prolazim. Da, znači baš me to mučilo, kao ja možda to ne mogu, jednostavno kao da li je to previše za mene, da li ja uopšte mogu, da li sam ja prolazni pisac. Međutim, onda u nekom trenutku sam rekla, ok, pa dobro, možda i nećeš moći, pa šta, ajde da sednem da probam, pa ako ide, ako ne ide, ništa. Bukvalno ništa, baciš ga, ideš dalje tako u životu. I onda sam na toj rezidenciji u Hrvatskoj počela da pišem, napisala sam nekih 20-30 strana. I onda sam stala i onda jednu godinu dana nisam slovo napisala. I međutim, jer sam shvatila da uopšte ne znam o čemu želim da pišem, šta želim. To tako nekako krenula, samo sam krenula i nešto sam se prosila onako neki početak i onda sam samo stala i shvatila o čemu ja želim da pišem. Nisam to znala. I dala sam sebi vremena i tako sam neki godinu dana... sam negdje mislila o tome i onda svaki put kad mi neka ideja padne na pamet ja je zapišem i tako dalje i u nekom trenutku poslije tih godinu dana ja sam samo sela i to je jednostavno krenulo i počelo je da se otvara. Što sam više pisala, to se više otvaralo, to sam ja više postavila svesna o čemu želim da pišem, kakva je to, opet imam glavnu junakinju kao ženski lik, kao glavni. To se nekako širilo, taj naslov koji sam dala na samom početku sam dala iz nekog nečeg što sam napisala i međutim onda mi se jako uklopio za to zapravo čime se bavim i ostao je, ko zna, možda će tako biti i na kraju možda i ostane.
Pa, jako je teško postaviti bilo kakvo pitanje vezano za taj roman, a da mi sad nešto ne ulazimo u neke spoilere ili jeste. Da... Dok ne izađe, jeste jako teško. Meni je dosta teško da postavim pitanje vezano za ovaj roman, a da ne pokušavam da neke stvari ne demistifikujem, razumeš? Da. Umesto da to ostaviš osobi koja će to da uzme da pročita i da izvuče sopstveni zaključak, a ne mi da namećemo svoje mišljenje. Da, ne, ja sam da to najgore. Ni ja svoje, a pogotovo ti svoje. Ja imam, ja, recimo, jedan jako veliki problem sa tim književnim večerima i sad ja tu kao pisac treba da izađem i da pričam nešto o sopstvenom delu. To je ono, meni to predstavlja veliki problem, jer kao, pa imate delo, uzmite i pročitajte ga, nemojte mene sad da nešto, okej mi je da... Jeste teško kad te neko pita pa sad ti kao nešto da analiziraš, objašnjavaš svoje delo. Ja sam čak došao i na ideju da na svojoj promociji ne čitam ja svoje pesme, nego dovedem treće lice koje će da čita, jer mislim da ako ja ljudima dam i sopstveni glas, da ću ja već na neki način da ih odredim u kom smeru da sagledavaju te pesme, a ja mislim da kao pisac uopšte takvim stvarima ne bi trebalo. Ja volim da slušam kako pisac čita svoje, kao pa, koju će reći da naglasi šta će, jeste to malo... Zavisi koga, recimo... Sugestivno, ali dobro, ok. Ja nam recimo obožavam kako Marko Tomaš čita sopstvenu poeziju. Da, on lepo čita. Da, tako da, ali zavisi kako ko. Pa jeste. Ja sam u stvari navikla na to, to se opet, mislim, mi je zbog faksa, jer ti kao dođeš na predavanje na tim glavnim predmetima gde se piše scenariju ili drama. I ti dođeš svake nedelje sa nečim i ti onda to moraš naglas da pročitaš. E, ja imam problem sa naglas čitanjem. Ja imam disleksiju. Aha. Da. I onda, to neki više možda... Pa dobro, to je onda drugačije. Možda to zbog toga i... Možda. Da, to je drugačije. Mi ovdje, znaš, kao navikli da ti svake nedelje dođeš, sedneš, čitaš naglas to što si napisao, naravno blamiraš se prve bar dve godine studija. Onako a u pisanju se onda blamiraš prvih 15 godina. Da, ceo život samo nešto blamiraš. A mislim da malo treba toga da se... Oslobodimo u potpunosti. A da, jer mislim kao ok, svi se stalno nešto blamiramo, svi stalno nešto. Ne treba da budemo toliko strogi prema sebi, malo treba da se opustimo. Ono. Pa, ali nije to toliko... Ali kao pogotovo na početku, svaki početak je težak. Ne možeš ti da očekuješ, ja sam sad počeo da snimam podcast i sad ću ja da budem fenomenalan u roku. Da, i ne treba čovjek sebe previše ozbiljno da doživljava, nema potrebe za tim, ono, malo se opustiš. Pogotovo zato što ljudi treba samo prosto shvatiti da niko o njima ni ne razmišlja. Nikoga ne zanima šta si ti uradio. Neko će se nasmejati tome i posle 10 sekundi će te totalno zaboraviti. Jer je svako samom sebi fokus, a ne ljudi. I onda ti bude prosto lakše kada kreneš da se blamiraš. E sad, u suštini, ti taj roman, kad planiraš da ga... Na proleć. Na proleće, znači, izlazi. Proleće, nadam se. Dokle si sad stigla? Biti okej. Okay. Do... Pa, dokle sam stigla. Završena je neka prva ruka. Mislim, on je završen napisanje do kraja. Znači, sad sređivanje. Sad je rudarski deo. Rudarski deo, ali ipak mnogo sam se bolje osjećala, ono, sad se mnogo bolje osjećam kad znam da ga imam. Jer u nekom trenutku sam mislila, ok, on se možda se neće ni desiti, i onda kada sam ga završila, kad sam videla, prosto imam knjigu, da imam celu priču, da celinu, umirila sam se i sad to ispravljanje, mislim, neka traje koliko traje. Nemam sad neko ograničenje, negde neki plan koji sam dogovorila s urednikom, je taj da objavimo na proleće neki mart, april, ali s druge strane, nije mi teško koliko god da radim na njemu i da se strpim ako treba i da ga objavim, ne znam, ono, u junu, Da to prosto to lepo završimo i da to ode kako treba. Nema potrebe da brzam, gde žurim, mislim. Ono. Ono što... Iako ja imam potrebe, volao to sutra da izađe, ali... Pa, svi bi... Ono što sam, na primjer, primetio, rekla si godinu dana nisi takla. Da. Zašto? Koji je bio razlog što nisi... Imala sam neki strah. Jednostavno, nisam mogla da se suočim i da sedam to da pišem. Prilike sam shvatila šta želim da pišem. Nije kao da sam nisam imala ideje, nisam imala neki problem da sad kao nemam ideje, da ne znam što ću pisati, imam puno ideja, ali jednostavno nekada imam strah da se suočim sa tom idejom, da se suočim sama sa sobom i da krenem, da vadim te stvari iz sebe, da jel te ih povratim. Tako je. I da to napišem. I to je neki strah, neka prokrastinacija, neko odlaganje i nesuočavanje. I ko zna, mislim da neki ljudi provedu ceo život imajući neku ideju
u strahu i ne mogu da se suoče i da jednostavno sednu i da krenu. Ti kada kreneš nešto da radiš, dalje se te stvari samo otvaraju. Nije da sam neko čekala neku inspiraciju, uopšte nije bila u tome stvar. Tako je. Nego jednostavno da uprkos strahu, uprkos tim nekim mislima koje imaš da možda ne pišeš dovoljno dobro, da nisi dovoljno dobar. Dakle, krenula te obsedio takve misli, samo sam ih u jednom trenutku sve sklonila i sela i pisala taj roman kao da ga niko nikad neće pročitati. To mi je bilo jako važno da budem baš na neki način beskompromisna i iskrena i da onako oslobođeno to pišem, da ne kalkulišem šta će neko da pomisli, šta će neko da pročita, šta će... Ne. Znači, jednostavno, želim najiskrenije, mislim da je to nešto baš najintimnije, najiskrenije, najdublje što sam ja mogla da dam do sada. Pa da, ali to je onaj moment da se 30% romana piše svesno, a 70% piše tvoja podsvest. Da. Ti nisi ni svestan šta u suštini pišeš. A da. Ja sam imao moment da kao pročitam neku, kako, u Bože šta sam napisao, tako, ovo je jebeno, svaka da. Čast, kao, ovo je dobro. Da. Ali, sad ja sam, kad sam čitao Murakamijevu knjigu, on ima neku knjigu, valjda se zove Život profesionalnog pisca, gde on priča bukvalno o tom disciplinovanom radu, da on ustane. Ali eto, on nije to, ne sedi i ne pije, on ode trči pa piše. Tako je, on ode trči pa onda sedne piše 6, 7, 8 sati, koliko god je sebi, i kao svaki dan moram da napišem, ne znam, 7 do 10 stranica knjige, bla, bla, bla. Koliko si ti na taj način posvećena tome ili imaš neki svoj fleksibilniji način pisanja? Ja stalno, bukvalno svaki dan pravim te kao neki plan kako će da mi izgleda dan. Naravno zato što stalno radim, ali nemam stalno posao na kome moram da se pojavim da radim od 9 do 5, što mi odgovara, ja sam to i htjela. Ali onda ti nekako sam moraš da praviš svoju životnu strukturu da se ne bi potpuno raspao i ne bi ništa radio. Znaš? I onda ja svakodnevno bukvalno pravim neki plan kako će mi izgledati ceo dan i taj plan uvijek uključuje to koliko ću pisati i šta ću pisati taj dan, ali nikad se baš ne držim tog plana. Jednostavno, nekada mi dođe period da nekoliko dana, neko vreme ne mogu da pišem. Potrošim se, bude mi potrebno nekako da se napunim, da se saberem sama sa sobom i ne mogu. Ali s druge strane, kada pišem neki scenariju ili kad radim neki posao, imam rokove koje moram da poštujem i nema šta sad ja tu da li se meni piše ili mi se ne piše, da li sam sinoć bila u izlasku ili nisam bila ili mi se nešto drugo dešava u životu ili evo sad sam nedavno povredila ruku i onda sam morala samo levom rukom da pišem, niko te ne pita. Levom rukom? Aha, na tastaturi. Na tastaturi. Mada sam, pisala sam i na papiru levom rukom, to je baš bilo izazovno. Jel možeš da pišeš sobe ruke? Pa, evo, sada sam shvatila da zapravo mogu s levom rukom da pišem, to izgleda kao neki dečji rukopis, juče sam bila kod drugarice, pa sam nešto pisala levom rukom, ona mi rekla, jao, isto kao moj poluslep deda kad piše spisak za kupovinu. Čak je deda malo bolji od tebe. Tako da to ne izgleda baš dobro, ali ja to mogu da pročitam i meni. Ja to je važno. Služi mi. I dalje ne mogu da pišem njom, tako da sam sad nekako razmišljam, super, tamo ću da naučim da pišem i levom rukom. Mislim da je uvek dobro kada radiš nešto novo, učiš, makar i to bilo. Potpuno sam zaboravila o čemu smo pričali. O fleksibilnosti, da. Tako da, trudim se svaki dan da pišem, nekad u tome uspem, nekad ne uspem, ali kada pišem, to ne znači da ću sad svaki dan sjediti i 8 sati pisati. Nekada će taj dan proći u nekoj vrsti istraživanja za ono što treba da pišem, čitaću neku knjigu koja mi je za to bitna, na neki drugi način ću se time baviti. Naprimjer, ako želim da pišem o detinjstvu, imaću potrebu da se vratim u svoje detinjstvo, a onda ću na neki način da to radim, gledaću fotografije kad sam bila mala, gledaću neke video snimke, ješću neke slatkiše kad sam bila mala. Znači, radit ću neke stvari koje će me vratiti u ta sećanja. Tako da, ja isto smatram da je to neki deo rada. Tako da, nekako se trudim da svaki dan radim, samo što taj rad nije isti svaki dan. Ti na kraju, kada već se napuniš, to se smisliš, ti kad sedneš, ti samo to otkucaš. To se već u tebi napisalo i to je ono, gotova stvar. Dobra priprema je u suštini pola posla kada je pisanje. Pa da, jer ono, kad sedneš i kao nema ničega i kao sediš, i ima i tih dana da sedem da pišem i da sedim 5 sati i ustanem, ništa nisam uradila. Užasno se osjećam i onda tako budiš 5 dana.
Pa to je ono što je recimo Karakaš pričao, kada ti se rodi ideja za pisanjem, ti moraš da je pustiš bar jedno 6 meseci do godinu dana da sazri. Da se ona u tvojoj glavi mota, da ti u svojoj glavi praviš slike, jer ti ako imaš tu određenu dozu mašte, hteo, ne hteo, ti ćeš o tome razmišljati. Da, apsolutno, to ti se vrti negde. Tako je, negde u podsvesti. I u određenom trenutku ti ćeš sam shvatiti, sad je vreme da ja sednem i da pišem. Osjetiš da više postane, meni je to nekako, samo osetim da mi je nepodnošljivo, da moram odmah da sednem i da to izbacim. Uhvati me neko osjećanje da se to toliko napunilo meni da hoće ono da me preplavi, da ja prosto moram da sedem i da to izbacim. Ali ono što sam u nekom trenutku počela da radim, svaki put kada mi padne na pamet neka ideja, kad vidim nešto zanimljivo, kada čujem neki zanimljiv dijalog, kada nešto, ja to zapišem. Ranije to nisam radila. Ranije kao, aj, kao zapisat ću posle, kao ajde, zapamtit ću, i od toga nema ništa. I onda mnogo nekih ideja je tako otišlo i u nekom trenutku sam donela odluku da bez obzira gde god se nalazim, šta god da radim, kada mi pade na pamet neka ideja ili kada čujem nešto zanimljivo ili kada shvatim kako bi nešto mogla da promenim ili napišem onome što radim, ja to odmah zapišem i to mi mnogo pomaže. Pišeš u telefonu ili nosiš tefterče sa sobom? Oba. Znači i u telefonu i na papirima i sve to čuvam, i onda kada se malo nakupi sednem i onda kada treba nešto da radim, ja imam gomilu nekih beleški, ideja, natuknica, da, i onda te to dalje negde odvede, ne sediš ono pred praznim papirom, nego uvijek imaš neki materijal, mislim da to je jako bitno. Da. Sad, ono što je meni tu zanimljivo jeste pisanje dijaloga u proznom delu. Sad ti si završila dramaturgiju i kada pišeš scenariju, tebi se to apsolutno svodi samo na pisanje dijaloga, osim ako nije didaskalija u pitanju. E sad, kako pišeš dijaloge, ili imaš problem sa dijalozima u proznom pisanju, odnosno u tom svom romanu? Jer dijalozi su ekstremno, bar za mene, jedna ekstremno teška stvar. Jer lako je opisivati sve to, ali je jako teško napisati dijalog, odnosno razgovora, da on bude prirodan, da ti ne ubacuješ neke poštapalice, da, sopstvene, da izbacuješ viškove, da ne opisuješ previše, odnosno preterano određene stvari. Jel, koliko moraš da štrihuješ, koliko ti to prirodno nadolazi kada pišeš? Nisu mi problem dijalozi. U romanu nekako nije mi to nešto gde mi je, što mi je bilo problematično. Ima ih, nema ih previše, ali ih ima i nije mi neki problem, otkudno valjda što se bavim time i onda nekako razmišljam na taj način da mi je prirodno da pišem dijalog. To je nešto što mi je prirodno, nije mi to, ne znam, nije mi to nekako bio problem, to je lepo, mi uživam u tome, ali ga nema ni previše nekako. Znači, svela si ga na, više se baviš introspektivnim delom. Pa da, više lika. Jeste. Te glavne junakinje najviše, ali onda nekada prosto dodiru s drugim ljudima, lepo je i malo i čuti kako sad pričaju ti junaci, i to mi je okej, ali koliko da, je lepo nije čuti unutrašnji, toliko je lepo i spoljni. Jeste, glas. Mora da postoji kontrast malo da bi bilo zanimljivo. Da bi moglo da se istakne, da, određena stvar. I stalno štrikujem. Znači, kad ono napišem što, pa onda iščitavam i to sve, uvek se trudim da maksimalno štrihujem. Znači, sve što može da se štrihuje, da štrihujem. I u dijalozima i u rečenicama, jer uvek mislim da je mnogo lepše kada se skinu ti viškovi, kad ostane samo neka srž. Znači, štrih je koliko važan podjednako koliko i pisanje. Jeste. I mislim da u nekom trenutku moraš to prevađaš. Imala sam trenutke, napišem, na primjer, 30-40 strana i obrišem ih. Da. Jer shvatim da je priča otišla u nekom pogrešnom smeru, da to jednostavno nije dobro. Vidim, nekako sam zapela i ne može dalje. Ako ne može dalje, znači da imaš neki problem koji je nastao malo ranije, kao sve u životu. I onda moraš da se vratiš, da vidiš ono gde je došlo, i onda shvatiš da si samo odveo priču u nekom smeru, da si došlo do neke slepe ulice, to ne valja. Obrišeš 3-4 strana i nastaviš dalje. I onda kada kreneš u pravom smeru, kada ti likovi ožive, to samo piše. Ono, da možeš, ne možeš da staneš. Ja sam u zbirci izbacio 3-4 pesme koje sam u tom štrihu shvatio da sam ih ostavio u zbirci zbog 3-4-5 dobrih rečenica. Da. I ti imaš kao ove 3-4-5 rečenica, jebeno. I onda ti kao dođeš i shvatiš, da, ali celokupna pesma nema smisla. Da. I onda sam štrihovao 4-5 pesama baš zbog toga što apsolutno
celina gubi zbog 3, 4, 5 rečenica. Da, nekad pesma može da ima 1, 2 stiha, mislim, i to je okej. Da, ne moramo može. Da, kao ne mora to da bude elegija da sad, da, ili ne znam, nija. Okay. Pa to je prednost kod poezije, u što poezija trpi nedostatak pravila. Da, da, mislim da treba u tom smislu se opustimo što god da pišemo, ne moramo sad da imamo neke... Tako je. Sad kao da je jako bitno... Da li će tu da bude tačka za arez ili... Pa da, mislim, meni takve stvari nisu bitne, a to posle ako će neki kritičar da čita pa da nešto priča o tome, pa nek to radi. Nek se bavi time, to je njegov posao, tako da. To je sasvim okej i ima ljudi koji to znaju mnogo lepo da rade, ali ja se trudim da se time nekako toliko ne opterećujem. Okej mi je ako usred knjige prozne želim da napišem pesmu. Okej mi je to. Da. Neću sebe da sputavam, mislim da nema potrebe. Okej mi je ako, znaš kao, želim samo jednom da ima neka slika u knjizi, pa što da nema? Tako neki je. Neki link za pesmu, neki, mislim, što da ne. Tako je. To je link za pesmu, to mi se sviđa. Eto, mislim, nisam to uopšte ubacila u svoj roman, ali... Ali, recimo, razmišljala da. Sam, da, da. Što da ne, da je zanimljivo to uraditi. Sad, kada pogledam tvoju, odnosno, tvoju biografiju što se tiče scenarija koje si pisala, to su neke čak dva scenarija su i RTS-ova. To su serija Grupa i to je čak i među poznatijim predstavom, to je u produkciji Gordana Kičića, je li tako? Mama i tata si igraju rat. Kakva su iskustva što se tiče? Prva stvar, ovo su dve totalno različite tipa serije, gde je Grupa na neki način ulazak dece u svet kriminala i kako oni prolaze u suštini u tom svetu, sa čim ti, pretpostavljam, nemaš iskustva, pa kako si se s tim... Pa, mislim, iskustva možda bude posredno i neposredno, svakako kad nešto radiš... Dođeš do neposrednog iskustva. Pa da, kao... Imaš možda i neke stvari koje si radio u životu koje su na neki način bliske tome, iako možda nisi radio baš sve u toj količini na način koji su radili ti junaci, ali, znaš, pronađeš neko iskustvo. Imala sam neko iskustvo koje sam mogla da iskoristim, onda se baviš istraživanjem, onda namenski pričaš s ljudima koji su baš živjeli takav život, jer si ti ipak samo jedan umetnik. Tako. I, na primjer, Grupa mi je bila prva serija koju sam radila, tad sam i dalje studirala, bila sam 4. godina, završavala sam fakultet. To mi je bilo nekako prvo iskustvo, neko vatreno krštenje. Mama i tata sam posle radila dok sam već kad je prošlo neko vreme. Radila sam osim toga još neke serije, radila sam na nekim epizodama Nečiste krvi, radila sam, bilo je tu još raznih nekih projekata na kojima sam ono baš učila, posle učila zanace, ono što kao naučiš kao negde na fakultetu u teoriji, posle onako u praksi vidiš kako to stvarno izgleda. Da, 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 da. I mama i tata je nešto potpuno drugačije, jer je upitana neka porodična priča, nešto što je zapravo drama komedija. Što mi se isto dopalo, jer je bilo, koliko god je Grupa bila u tom smislu surovija i eksplicitnija, ovo je bilo na neki drugi način neka toplija priča koju možda gleda cela porodica. I jako mi je bilo prijatno da radim tako nešto. Stvarno sam uživala. Onda posle Djeca zla opet neka treća priča, tako. Nešto što je onako kao... sad kao imamo glavni junak i advokat i sad kao opet ima istraživanje nekog ubistva, ali na neki drugi način, opet nešto potpuno neki novi svet koji mi se otvorio kad sam pročitala knjigu pa sam počela to da radim i tu je dosta i pomogao Miodrag Majić, pisac, koji sudija, koji u da. Tom smislu, znači sve te scene sa advokatima, sa sudijama, sve te neke stvari, on je tu dosta pomogao da to pročita, da kaže kako je to, da mogu da mu postavim pitanja, da, mislim da je to sve jako bitno. Išla sam čak, na primjer, kada sam to radila, išla sam sa rediteljem, išla smo kod jedne psihijatrice da pričamo o tom našem liku, koliko je uverljivo da radi određene stvari on iz njenog ugla, tako da kao nalaziš razne, i to smo išli mi ovako, da kažem, privatno u našoj režiji smo odlučili da odemo i da pričamo o tome, nađeš razne neke načine da to prosto uradiš. Pa dobro, znači pisanje scenarija ti... Kako je izgledao taj sukob sa tim, jer ono, učenje teorije je jedno, kasnije se ispostavi da je praksa nešto
Pa da, drugo, treba ti vremena, treba ti prosto vremena da ti... naučiš zanat. Aha. Pa na početku ti je sve strašno, mislim kao svakom poslu, teško ti je, ono, ne možeš da se snađeš, ne možeš da stigneš, da ispuniš rokove, pa nisi zadovoljan, pa onda uđeš neki drugi, da neko drugi nije zadovoljan, pa ti vrati, pa moraš opet i tako dalje. Pogotovo zato što kažeš, pisanje je jedan veliki deo zanat, koliko je, da, jeste kreativnost i svašta nešto. Pa što se tiče scenarija, ti moraš da zanatski znaš kako da napraviš strukturu, kako da razviješ likove, kad ćeš da uradiš ovo, kad, kao, jednostavno, potrebno ti je iskustvo i godine rada da bi se ti izveštio. Mislim da je to jako bitno i zato je meni bilo bitno da prihvatam sve poslove. Znači, radila sam i neke i TV drame, i serije, i ovakve i onakve, i sređivanje tuđih scenarija. Znači, zaista nisam birala. Znači, i neke u školskom onom programu RTS-a sam ih isto sam radila neku seriju kao za to, kao školski program za ono, mlade. Sve što god sam mogla sam radila samo da bih što više naučila, najviše na svojim greškama, gledala sam kako drugi ljudi rade, čitam, mislim i dalje to radim, čitam neke knjige koje bi mogle mi pomognu, čitam scenarije, na primer, na internetu, nekih inostranih serija koje mogu da pronađem, uzem pa pročitam scenariju, vidim kako oni to rade. I mislim da to sve pomaže, ali stvarno su potrebne godine dok ti nekako ne postaneš scenarista i tek sad se nekako osjećam malo sigurnije kad je to u pitanju, kada sam prošla to sve i onda sad uzela da pišem, sad trenutno radim na seriji na filmu, koji sad neki moji projekti i sad shvatam da je super što sam sve te godine provela radeći za druge, jer sada kad radim svoj projekat mnogo sam opuštenija, sigurnija, nekako... Znaš, mnogo je lakše. Osjetila si da si spremna da... Pa, da. Izneseš u tom sobstveni projekat. Pa da, a i da su okolnosti takve i mogućnosti takve da to sad mogu da uradim. Ja sam to i ranije, ti to odmah želiš, naravno, i ranije, ali, znaš, ne možeš. I sad sam nekako se poklopile kockice i imam kolege s kojima to radim. To mi je, na primjer, mnogo značajno. Tu seriju, na primjer, koju radim sa Isidorom Veselinović i Vladimirom Tagićem. S Vladimirom Tagićem sam već radila Mama i tata se igraju rata i Na deci zla smo radili zajedno. On je, na primjer, radio Jutro će promeniti sve, koja je jako značajna serija. On je sa Majom to radio, je li tako? Između ostalog, Majom Pelević, bilo je tu još drugih ljudi. I to je radio pre svega, tata se nismo ni poznavali. I nas troje to sad nekako zajedno radimo i jako se prijatno osjećam što to radim baš sa njima. Mislim da je to jako značajno kada nađeš saradnike s kojima si prijatelj, s kojima radiš i da nekako i kreativno imate neko slična razmišljanja, to je jako bitno jer ne možeš sve sam da radiš, mislim, naravno kad radiš seriju ili film, mislim. Pa mislim, ja kad sam podgledao seriju, recimo, Jutro će promeniti sve i sad gledam, zanimalo me ko je pisao scenariju za to, i onda sam shvatio da to nije pisala samo jedna osoba, nego je to pisala velika grupa ljudi. Da. I to mi je, pošto mi je moje mišljenje da je trenutno, mislim, za ovo vreme Jutro će promeniti sve je jedna od značajnijih serija. Jeste, svakako. No. Da, mislim, zavisi od projekta. Nekada pišeš sam, nekada s nekim, zavisi od projekta. Tako nema, je, pa... Mislim, oni su reditelji, nisu pisci, ali mislim da je samo... Pa dosta je on, jel učestvuje reditelj kod tebe u procesu pisanja? Pa, nas troje, to je naša zajednička serija u smislu da smo mi svo troje... Da smo svo troje autori. Da. I da smo osmislili celu seriju. E sad, konkretno, kada dođe do pisanja i do režiranja, ja konkretno pišem sama epizodu, a oni će režirati, mislim. Da. I to je prosto tako. Ali smo svo troje smo kreatori. Da. U tome je suština. Da smo želeli, dugo smo tražili dok nismo našli priču koja se svoma troma dopada i da kao želimo zajedno da radimo o tome i sad, znači mi smo kreatori, mi sme zajedno smišljamo, samo je to konkretno je moj
posao od scenarista da ja to napišem, a njihov da režiraju. Dobro. Kako ti se čini trenutna možda situacija na srpskoj književnoj sceni? Mm-hmm. Ovako, kada sagledaš celokupno sve što se dešava kod nas, kako ti izgleda ona trenutno? Pa svašta tu ima. Svašta tu ima. Ono što smo se malo pre dotakli, jako mi je lepo što, na primjer, u Beogradu, ne znam sad koliko, mislim ima i po drugim gradima, ali nekako u Beogradu koncentrisano, imaju stalno neka čitanja po gradu. I prilično je centralizovano, da. To je, da. I ja isto primećujem. Mislim, znam nekada kada sam išla, sećam se, bila sam u Vranju na nekom čitanju ili tako, na nekim mestima, ali opet to je kao ono u Obrenovcu, kada u Obrenovcu imaš neka čitanja, mislim. Pa, osim ako nije u sobstvenoj režiji, nemaš. Pa da, nemaš tako. Ti u Beogradu svake nedelje imaš neko čitanje. Ako hoćeš, ideš ti svake nedelje, sigurno možeš nešto da pronađeš. Ako ne u KC gradu, onda u Kvaki ili jeste, tako nešto. Jeste, u Kvaki, mislim, to. Mislim da to je jako lepo i imam utisak da je to čitanje ušlo nekako u noćni život Beograda. Tako je. I da ti onda imaš kao neko čitanje, neku poeziju, neku prozu, tu dođe puno ljudi, to mi je isto jako lepo. Naravno, imaju ona neka čitanja kad dođe ono troje ljudi, sedite onako neprijatno i čudno, ali i tak čitaš i to je okej. Okay. Nego baš se kao napuni se mesto i ljudi piju, slušaju to, posle prilaze, ćaskaju i onda krene žurka. Mislim da je to jako lepo. Je li ima posle čitanja u KC gradu žurka? Često ima. Da. Evo, ja sam skoro imala čitanje u KC gradu i posle čitanja je bio drag show. Mislim, odlično. Da. Tako da potpuno je nekako baš, mislim, dođe, mnogo više ljudi dođe na žurku. Ne dođu baš svi na čitanje. Bilo bi mi draže da ona, uvek se, ono, da je, kad se završi čitanje, već malo, onda se ljudi, ono, ali ipak mislim da je nekako živo i da puno mladih ljudi piše i da zapravo, mislim da ljudi zapravo, ipak mislim da ima ljudi dosta koji čitaju kod nas, mislim, okej, možda je sad to moj utisak nekog mog okruženja, ali ipak mislim da ljudi... Da ima određena grupa ljudi koji čitaju. I da ima ljudi koji čitaju. Baš mislim da ima. Dobro. Šta bi ovako istakla kao značajno na nekoj savremenoj nekoj našoj trenutnoj književnoj sceni? Pa evo, pomenuli smo Filipa, njemu izašao novi roman. Mislim da bi to trebalo da se pročita. Vladan Krečković, on je za Enklavu objavio roman. To sad gledam, eto, kao od nekih... mlađih ljudi koji su nešto nedavno objavili. Ali mislim da, eto, i Raštan je zanimljiv. Raštan, Enklava, zato što mislim da objavljuju puno nekih i mlađih ljudi i možda neki svežih glasova i možda nešto što nekada i nije toliko komercijalno, ali je kao značajno, kao neku alternativu koja jako bitna i mora da postoji. Mislim, okej, okay, naravno i kao Izdačka kuće i Vulkane Laguna i to nešto kao ljudi. Da, imaš recimo u Laguni Vladimira Tabaševića koji imaš je fenomenalan. Imaš Tabaševića, jeste. Sve je to okej, okay, ali mislim da je super i da postoji neki Izdačke kuće koje će da objave i tako neku poeziju koju možda sad, mislim, ljudi više čitaju tu poeziju na internetu, ja mislim, nego što kupuju knjige. Pa, moguće da je tako. Da. Ja se nadam ipak i da kupuju, ali ipak dosta ljudi već nekako se zasite, pročitaju toliko, ako prate tako određeni ljudi stranice, pročitaju dovoljno na internetu da se zasite i da to, ono... Ali dobro, meni nekako nije poezija doživljaj bez, recimo, celokupne zbirke. Naravno nije, apsolutno, nego... To što si ti pročitao jedno delo... Apsolutno dve pesme, to ništa dve pesme, ne znači, znači ništa... celu knjigu. Tako je, jer ti imaš, kada pročitaš zbirku, ti imaš baš celokupan utisak u određenom, tako reći, poglavlju možda ili celokupnoj zbirci. Ma, naravno, ne. Mislim, ako ništa drugo... Tako je, bar ti govori o nekom vremenskom periodu i nekom mentalnom stanju u kom je taj pesnik bio u tom trenutku. Da, imaš neku cjelinu, to je neko promislio da te izvoza od prve do poslednje pesme, da ti nešto ispriča, ti nešto kaže, nije isto kada okej, pročitati, okej, da te zainteresuje neka pesma, pročitaš na internetu i onda posle uzmeš, kupiš knjigu pa pročitaš. Mislim da je to jako značajno da radimo, mislim, svi zajedno. Mada sam se ja malo zasitila od čitanja na internetu,
pa ja... na Instagramu poeziju, to mi nekako postalo, mi ne mogu... Ja generalno poeziju ne čitam na internetu. Ne, ni ja, ali stalno mi iskače. Brate, pa mislim, iskače, mi da, da. Iskače, ali sad mi već nekako trebam se manje vremena provoditi na mrežama i onda nekako se trudim zapravo da to zaobilazim nego da samo kupujem knjige i da tako čitam. Pa, mislim, ja generalno ne mogu da provodim trenutno manje vremena na mrežama, ali mogu bar ako ništa drugo filtriram sadržaj. Pa da, koliko god. Ali ako već pričam o toj poeziji, gledam da poeziju i to uopšte ne čitam na društvenim mrežama, nego da odem u kako se zove, jasno, knjižaru i da kupim knjigu. I stičem utisak da dosta ljudi, kao, bude im dovoljno to što pročitaju na internetu i onda nekako da i, dovolje potrebu za poezijom. Da, i dosta ljudi generalno poeziju ne gleda, na osnovu dve, tri pesme ili na osnovu korice. I ljudi prekupe roman. Mislim, ljudi koji se time bave, koji to baš zanima, koji su zaljubljenici u poeziju, oni to kupuju i čitaju i uživaju u tome. Ali zapravo ljudi koji ne čitaju toliko, mislim da će pre da kupe roman ili knjigu, ući će pa će kupiti neki popularni roman, neće nekog nepoznatog pesnika, što je okej, razumljivo je. Da, da. Tako da, eto, prosto je to tako. Da, ljudi ne vole ni sa hranom da eksperimentišu, a kamoli sa knjigama. A, znaš, kao, ja sam isto to razmišljala kako neko uđe u knjižaru, pa ako otvori u moje, kao, šta je ovo kao pesma, nije pesma, šta je roman u stihu, pa kao, znaš, kao, daj, onda uzme nešto što mu je možda, ili se sjeti kao roman u stihu, čitao sam onog Evgenija, Onjegina, to je neko, znaš, kao, da. To je nešto što nije savremeno ili tako. Da. Ali... mislim da, da, sad nešto tamo da kažem, zaboravila sam. Pobjegla mi, ne mogu, malo pa mi pobjegne misla, pada mi koncentracija. Dobro. Jebika. Dobro, dešava se. Nije ništa sporno. Pa dobro, znaš šta, što se tiče generalno mladih pisaca, svakako ti imaš recimo grupu ljudi kao što su, a ja kažem opet da se vratimo na Valjarevića koji šta god da napiše, to je dokazao sa ovom svojim... zadnje dve knjige Fric i Dobrila, da će on to prodati, jer je prosto ima neki kredibilitet za sebe, iako to po mom mišljenju nije baš transparentno. Znam, ja isto više volim neke druge njegove knjige. Tako je, Dnevnik druge zime, recimo. Ja sad, mislim da je to prva knjiga koju sam njega prošla, Dnevnik zime, naravno Komo. I čak i List na korici hleba, mislim da to možda čak i prva knjiga. Tako je, mislim da je to čak i poezija u pitanju, ili... Ne, nije. Mislim da je njegov prvi roman. Aha, da, da. To je List na korici hleba, ako se ne varam. Da, ima i Joe Frazier druge pesme i to. Tako je. Ali, na primjer, on je meni mnogo značio, baš onako prvi neki sirovi roman, nešto što je samo izašlo, onda kao Komo, kao, mislim, jedan od najboljih. Ali da, ni meni Fric i Dobrila nisu uopšte. Ni meni nije. Tako da, ali što se tiče trenutne književne scene, dešava se to da mi imamo sad hiperprodukciju na neki način. Da. Ima dosta knjiga, sad ne može se sve ni pročitati, naravno. Ne može čovjek da stigne da pročita ni ono što je već napisano, a kamoli ono što novo izlazi. Tako da, ali... drago mi je što si ti na neki način deo te književne scene i jedva čekam da izađe i ta knjiga. Ja isto, verujem. I da izađu ti filmovi i serije na kojima trenutno radiš, da ova knjiga koja već postoji, Nemoj sve kuće dvorište, bude ekranizovana. Zanima me kako će to izgledati. Mislim da ima dosta prostora da to deluje dosta zanimljivo, pogotovo da će biti aktuelno za mlade, da će mladi moći u današnjem vremenu da se pronađu u tome. Mislim, bit će nešto slično, koliko slično, toliko naravno i različito, jutro će promeniti sve, ako ja mogu to tako da zamislim trenutno u svojoj glavi. Ništa, drago mi je što si bila kod mene i što smo imali ovaj razgovor, je za mene dosta zanimljiv, vidjet ćemo, ako nekom ne bude, šta da mu radim. Šta prođe. Pa dobro, kako prođe, prošlo je u suštini, ali meni, ja sam uživao u ovome. Sve, okay, ja sam lepo provela ovo popodne, tako da tako mislim da je trenutno... kada bude izašlo, voleo bi možda i opet da porazgovaramo. Može. Tako da vidimo se u suštini. Hvala ti. To je to.